Bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Danas je 12.3.2023. godine, 20 godina od ubistva premijera Zorana Đinđića. Njemu posvećujemo ovu emisiju, a gosti u studiju su Slobodan Milosavljević, ministar u vladi Zorana Đinđića. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Mijat Lakićević, autor knjige Zoran Đinđić, prosvetitelj. Hvala što ste došli, dobroveče. Hvala na pozivu, dobroveče. Vesna Pešić, sociološkinja, nekada politički saveznik Zorana Đinđića, bivša narodna poslanica, bivši ambasador. Hvala što ste došli, što govorite za emisiju Bez cenzure. Hvala vam. Gospodin Milosavljević, evo da krenemo od vas. 20 godina kasnije, tema emisije. Kako se Srbija odnosi prema tom istorijskom događaju? Pa tog 12. marta 2003. godine u stvari zajedno sa Zoranom ubijena i država Srbija, ubijena je evropska perspektiva Srbije, ubijene su nade miliona građana ove zemlje da Srbija može u relativno kratkom roku da postane jedna tek prosečna srednja evropska zemlja, nešto poput Slovačke, Češke, Mađarske, Poljske. Srbija se vratila unazad definitivno izborom i naredne vlade Vojislava Koštunice, a zadnjih 10 godina, po meni bar, živimo 90. u onom najgorem izrazu. Živimo u zemlji stabilokratije nekog azerbejdžanskog profila, živimo u zemlji nesloboda, u zemlji koja nema politiku, u zemlji koja ne motiviše, ne stimuliše, u zemlji iz koje ljudi odlaze. Dakle, Zoran je po meni u jednom pogrešio. On je rekao, ako ubiju mene, ne mogu da prekinu evropski put Srbije. Nažalost, vreme je pokazalo da je njegovim ubistvom prekinut taj evropski put Srbije i mi danas, evo, još uvek bauljamo negde između istoka i zapada, nedovoljno svesni da ova zemlja, ovaj prostor, ovi narodi koji ovde žive pripadaju praktično evropskim vrednostima, ne azijskim, i to je po meni slika Srbije u prethodnih 10 godina. Gospodin Lakićeviću, isto pitanje za vas. Kako se Srbija 20 godina kasnije odnosi prema 12. martu? Tako što se 12. marta, što se ubistva premijera Đinđića, setimo uglavnom 12. marta kada se taj čin desio, dakle to je, i kada se setimo Zorana Đinđića, to je postalo onako manje više ritualno i eto, prosto kao da se odradi neka obaveza, ali ključno je da Zorana Đinđića više nema u životu Srbije. Mi se danas bavimo nečim što se, da je Zoran Đinđić ostao živ, da je mogao da nastavi to što je započeo, čime se više ne bi bavili, to bi za nas bila daleka prošlost. Ja moram da kažem, recimo, nešto, jedna od stvari koju su njemu zamerali, oni su tada optuživali Zorana da je diktator, pa su mu kao prebacivali, recimo, da bi on kao takav, kao diktator koji nije polagao mnogo na demokratiju, vrlo brzo rešio problem Kosova, doneo bi novi ustav i uveo bi Srbiju u Evropsku uniju do 2010. godine. Dakle, to je ono što se Zoranu Đinđiću zamerao. Gde smo mi danas od svih tih stvari koje bi, eto, bile rešene da je on ostao, da je on ostao živ i da je mogao da radi. Dakle, mislim, prosto vratili smo se, kako bih rekao, ne, možda čak i ne u 90. nego još i neko ranije vreme, jer smo mnogo, mnogo zaostali, i pogotovo u tom nekom, kako bih rekao, vrednostnom smislu, načelnom smislu kao društvo, jako smo nazadovali. Gospođo Pešić, da li je 12. mart pre 20 godina bila jedna vrsta raskrsnice gde je Srbija krenula stranputicom? Šta je zapravo za Srbiju 12. mart? Kad je ubijen Zoran Đinđić, ja sam tad bila u Meksiku. Ja moram da kažem da sam ja bila potpuno užasnuta, zato što sam ja kao neki predstavnik naše zemlje bila najponosnija
što ja sam bila 100% sigurna da imamo najpametnijeg predsjednika vlade na svetu. Zato što je Zoran Đinđić još od mladosti bio impresivan po svojoj velikoj inteligenciji, po svojoj velikoj brzini, a drugo, on je voleo i da uči neprekidno. Znate, on je putovao, mnogo je putovao po Srbiji, to Sloboda zna, bio užasno vredan. Drugo, on nikad nije mogao da sedi, pije kafu i da provodi neko prazno vreme. To uvek bilo neko vreme koje je uvek bilo obavljeno na nekakvu, to što treba da se uradi. A on kad je putovao i po Srbiji, on je znao odlično nemački, pošto je bio nemački džak, ali engleski nije baš znao dobro. A onda je on kad je putovao držao slušalice. Držao slušalice i učio engleski. On nije umeo da gubi vreme. Prazne priče, to uopšte nije dolazilo u obzir. Onda je također, dok je putovao, on je držao i o menadžmentu je hteo da nauči. Znači da, tako da je on, čak i jako je on strašno mnogo znao. I prevodio, i pisao, i bio filozof. I one kratke tekstove pisao po novinama. Međutim, on i dalje neprekidno učio. Tako da, za mene je to nešto neshvatljivo da takav jedan mali genije koga smo imali, mali kaže zato što se je rodio, evo, i išao u Bosanskom Šamcu u Bosni, je išao u školu, da se u jednoj relativno skromnoj porodici, otac mu je bio oficir, majka je bila domaćica, rodi tako, neki ja ga zovem, našim malim Mozartom. Znači, da bude toliko briljantan od nigde da se stvori. Znači, bez nekakvog porekla, ne znam kakvog, ali evo, i zato sam, i lično smo se mi poznavali jako dugo, tako da sam ja bila lično potresena, a drugo, znala sam da ovo o čemu su moji prethodnici govorili, da kad je on ubijen, da više zamene nema, niti tog puta. On kad je došao, kad je postao predsjednik vlade, ne kažem premijer, zato što u Engleskoj postoje premijeri, pa nije sasvim tačno, mi imamo predsjednika vlade. On je izašao sa jednom vizijom. Znači, njegova vizija je bila modernizacija, Srbija u Evropi, i on i tada nije se štedeo i sedeo u kancelariji, nego je išao onaj Srbija na dobrom putu i neprekidno je išao i govorio i onaj sat čuveni, kaže, pa možete da popravite ovaj sat? Tako da, on je bio jedna izvanredna, sposobna, vredna, sa vizijom ličnost. A to ubistvo je za mene bilo jedna ogromna tragedija i za Srbiju, a i za mene lično, i za njegove prijatelje koji su me znali. Gospodine Lakićeviću, vaša knjiga Zoran Đinđić, prosvetitelj ili prosvetlitelj, evo, pokazat ćemo gledalcima. Šta nam možete reći o ranim radovima Zorana Đinđića, da ga upoznamo onda kada nije bio ni političar, ni predsjednik vlade, nego kada se opredelio za jednu društvenu delatnost, odnosno kada je postao filozof? Možda bi tu trebalo krenuti i od njegovih gimnazijskih dana, jer je Zoran još u gimnaziji pokazao sklonost ka filozofiji i ka sociologiji, recimo, i postao je prosto najbolji drug sa svojim profesorima filozofije i sociologije. Profesor filozofije je bio Milan Kovačević. Ja sam išao u istu gimnaziju, to je bila 9. Beogradska, i profesor sociologije je bio Milo Petrović. Dakle, Zoran je sa njima praktično postao njihov drug, jer su oni u Zoranu prepoznali veliki intelektualni potencijal. I još što je možda važno, i na neki način i revolucionarni potencijal.
Jer je Zoran je recimo u gimnaziji učestvovao na večerima posvećenim Pariskoj komuni, tu je pisao radove, organizovao je čak to večer. Dakle, on je još od, da kažem, od tih ranih, od ranih radova pokazuje sklonost ka menjanju društva. Dakle, Zorana je zanimala filozofija, ali ga je zanimalo i to kako društvo možda se promeni. E sad, posle toga je upisao filozofski fakultet. Ne znam sad koliko bi o tome može jako puno da se, da se razgovara. Ono što, u najkraćem, on je taj fakultet završio za 3 godine. Mm-hmm. Jer je bio, kao što je gospođa Pešić rekla, on je bio i brz i on je voleo, jako je puno učio i puno je radio i prosto je preskakao je godine i polagao ispite vanredno. Međutim, tu se vidi njegov, da kažem, prvi nesporazum, može se reći komotno sa srpskom intelektualnom elitom, jer on jeste završio fakultet za 3 godine, međutim, kada je upisao magistarske studije, i tada je već postao, da kažem, onako prepoznatljiv i kao, ne samo kao student, nego i kao neki mladi intelektualac, on je tu naišao prosto na jednu minu. I kada je predao magistarski rad, nije stizalo od profesora, nije stizao odgovor šta se sa tim radom dešava, a poslednji ispit koji je imao, to je bila savremena filozofija, on je na tom ispitu pao, iako je po svedočanstvu studenata, njegovih kolega, sve znao odlično, osim što, recimo, nešto malo nije znao Staljina. Jedan profesor ga je pitao o Staljinu, i to je čak išao onako u neke, kao što u sitna crevca, nešto što je, da kažem, opet potpuno besmisleno, pošto se Staljin nije ni smatrao filozofom. Mm-hmm. Znate, i tako da je zapravo, i to je neki paradoks, Zoran Đinđić je pao na Staljinu, na filozofskom fakultetu u Beogradu. Zbog Staljina je oboren. Kada je pao taj ispit, Zoran je napustio fakultet i nikada se više na taj fakultet nije vratio, a otišao je da doktorira u Nemačku. Izvinite, samo da pitam, ko je bio taj ispitivač? Je to bio Veljko Korać? Ne, taj ispitivač je bio Zdravko Kučinar. Tu u komisiji su još bili... Kučinar je bio. Da, Kučinar. Bio je još Branko Pavlović i Jovan Aranđelović. To je ta trojica, tri profesora su ispitivali. Jovan Aranđelović je njega i kasnije napadao kad je on već bio predsjednik Demokratske stranke, Jovan Aranđelović. A gospodine Milosavljeviću, vi ste takođe autor knjige Zoran, dakle, koja je izdata 2021. godine, je li tako? Da. Za razliku od gospodina Lakićevića, koji hronološki prati, dakle, život i rad Zorana Đinđića, vi ste u svojoj knjizi napisali kakav je on bio kao čovek. Postoji vrlo, onako, i puna je knjiga ličnih detalja između vas i Zorana, odnosno jedan portret, kažemo, čoveka Zorana Đinđića, ne filozofa samo, ne političara, nego i čoveka. Hajmo, kako ga vi pamtite? Pa, pre svega, ja sam bio izuzetno privilegovan, zato što sam bio ministar u toj prvoj demokratskoj vladi i ministar, kao i nekoliko mojih kolega, Đelić, Pitić, Gordana Matković i još neki, koje on izabrao u svoj tim da vode ekonomske resore u vladi. Ta privilegija da putujem sa njim i da budem učesnik nekih sastanaka sa, u to vreme, liderima svetske politike, tipa nemačkog kancelara Šredera, premijera Britanije Tonija Blaira, premijera Italije Berlusconija i mnogih drugih likova, je meni omogućila da upoznam Zorana u različitim situacijama i da tu njegovu genijalnost, da i nekad neke naizgled izgubljene bitke i razgovore pretvori u dobitničke, je nešto što je mene fasciniralo. Znate, uvek su točak istorije pokretali ljudi. Ako je taj čovek pravi, progresivan, dobar, to, istorija ide u dobrom pravcu. Ako je on loš, ide u negativnom pravcu. Zoran je bio na dobroj strani istorije, na pravoj strani istorije. I on je posle, kako bih rekao, turobnih 90-ih,
bio svetlost koja je u svim evropskim prestonicama i svetskim, naravno, bio prihvatan kao jedno novo lice Srbije, kao ono što je, što su nama prijateljski narodi i zemlje želele da Srbija bude deo evropske porodice naroda. Puno je detalja i puno je lepih priča o njemu, ali ja bih istakao ono što je i gospođa Vesna Pešić pomenula, on je bio sklon učenju. On je iz svake situacije sticao neko novo iskustvo, on se borio da u temama u kojima nije imao dovoljno znanja ni univerzitetskih, ni ekspertskih, ni iskustvenih, pokuša da nekom zdravom logikom, nekim racijom, nekom lucidnošću dođe do rešenja, često nestandardnih, ali su ta rešenja donosila rezultat. I to je vreme u kome je Srbija, slobodno mogu da kažem, uzletela. Ubeđen sam da bi najkasnije sa Hrvatskom, da je taj put nastavljen, Srbija ušla u Evropsku uniju, možda i pre toga, ali prosto nije nam se dalo. Jednostavno neke sile mraka, tame, prošlosti su taj put Srbije prekinuli i ta Zoranova vizija evropske Srbije je zaustavljena i mi danas u tome živimo. E, da li nam se nije dalo ili sociološka struktura Srbije je zapravo inertna, konzervativna, hajmo da kažemo, da na nož dočekuje svaku ideju modernizacije? Da li je, dakle, supstanca sa kojom je Zoran Đinđić želeo da radi zapravo bila njegova antiteza? Znate šta, Srbija jeste, kad kažete konzervativna, mogu da bude neki lordovi konzervativni. Mislim, imate u Engleskoj konzervativce. Ali taj naš konzervatizam je u stvari jedan vid zaostalosti. Mi dan danas imamo jako mnogo sela u kojima se živi tim jednim životom. Recimo, ja sam gledala onaj koji je onu devojčicu grabio, pa su ga našli u nekoj štali. Ta žena koja je izašla odane, ja vidim da to selo nije, kad kažu ljudi, idu iz sela u grad. I ja kad sam se i politikom bavila, pa kažu, nećemo selo, onda, pa kažemo, ćete vi da se vratite na to selo. Znači, to nisu sela koja su se na neki način modernizovala, da oni nemaju ni bioskop, oni nemaju ništa. I da i konzervatizam je u stvari, to su manje više neobrazovani ljudi i taj konzervatizam je, evo recimo sada, što moram da kažem u socijalističko vreme, meni se čini, možda je bilo, nisam tam znala, recimo oni sada poste sredom i petkom. Ja ne znam, ovo na selu se posti sredom i petkom. Kakav je to običaj da se posti sredom i petkom? Pa, eto, hoću da kažem da je taj konzervatizam više izraz jedne zaostalosti i zato ta prosvetiteljstvo, kako kaže kolega, novinar Lakićević, zaista jeste, nama je potrebno to prosvećivanje ljudi i u tom smislu ste u pravu da je Srbija konzervativna, ali na taj zaostali način, a ne u smislu da su neskloni nekim možda promenama ili šta ja znam, kako bi se to konzervatizam definisao. Ali Zoran Đinđić je bio u velikoj meri neshvaćen zbog toga, zato što on je se meni žalio. Kaže, ja kad idem, pošto išem jako mnogo po terenu, on se žalio, kaže, ja kad govorim, ja vidim da me oni dekodiraju. Znači, čim upotrebim neku reč, ili ako kažem Evropa, oni me, dekodiraju da je to nešto prosvetiteljski. I kaže, odmah me uhvate. Ja prosto vidim kako me prepoznaju. Da. Tako da, jeste, on je u velikoj meri bio i neshvaćen od jednog šireg srpskog društva, koje sada, kako je sad već ovde rečeno, ne da nije išlo time da se podiže
to naše društvo i ide ka nekoj višoj stepenu prosvećenosti, nego u stvari je za ovih poslednjih 10 godina još više primitivizovano. Znači, da sve očekuju da dođe neki paket, da se nešto pomogne, da im se nešto da, da ne govorimo ideološki, ako se to može uopšte govoriti u nekakvoj ideologiji, znači, koji je putinizovan, znači, zagađen na sve moguće načine. Tako da, od te nekakve prosvećenosti koja bi bila zaista nekakva misija Zorana Đinđića i koja je osjećao da je on možda i neko strano telo kad se tamo ljudima, običnim ljudima obraća, mislim da je to potpuno tačno. On je bio čovek koji je imao svoje jasne nazore i recimo, ko poznaje, ja sam filozofiju završila, ko poznaje njegovu filozofiju, znači, on je se bavio novovekovnom filozofijom, znači, od Hobsa pa nadalje, i on je onda smatrao da je osnovno pitanje kako se moderno društvo integriše. Zato što sad imate različite klase, više nije religija ta koja je za srednji vek integrisala društvo, nego je sada trebalo pronaći a kako da se jedno složeno društvo uopšte može integrisati. Tako da on je odbacio ta teleološka, znači svrhovitost, da, to može biti kao što recimo religija, ali on je uračunao i već u toj prvoj većoj njegovoj knjizi, znači Jugoslavija kao nezavršena država, on je rekao da mora se odbaciti i prirodne teleologije, u što je on ubrajao etnicitet kao nešto što je prirodno dato, da ni to ne može biti nešto što, na čemu se može integrisati moderno društvo. I onda je on izveo, i sam moram da se pohvalim, da sam ga ja prvo pozvala na televiziju, jer je moja prijateljica Milica Lučić-Anić, koja je radila na RTS-u i vodila jednu emisiju koja se zvala Porota. A ta Porota je bila, tom prilikom je bila posvećena moralu. I ona je htjela da pozove profesora Lukića, koji je inače objavio sociologiju morala, jer ovako da je bilo u knjigu, i ona je htjela da pozove profesora Lukića, a ja joj kažem, Milice, mi smo bili i kume, zale smo se drugarice, radili u Institutu društvenih nauka zajedno. Ja kažem, ajde da pozoveš jednog mladog filozofa, tu je sada, on je i nemački džak, ajmo da lansiramo jednog mladog filozofa. I tada se prvi put Đinđić pojavio na televiziji. I sad. Problem je bio sa Zoranom Đinđićem zato što je on rekao da se država ne zasniva na moralu. I sad to običan svet nije mogao da razume, pa je razumeo da država treba da bude nemoralna. A kad sam ja došla sutra dan kod mojih studenata, oni su rekli, šta je bre onaj pričao da država nema veze sa moralom? Ja kažem, znate šta, država se ne zasniva na moralu, što ne znači da individualni pojedinci treba da budu nemoralni, nego on smatra da se država zasniva na pravu. I sad se vraćam na ovo početno pitanje, znači, on je smatrao da je moderna integracija mora da se zasniva na pravu. Znači, ne na religiji, ne na bilo kojim drugim svrhovitostima, nego na ustavu i na... I on je analizirao mnogo i američki ustav preko one skupštine, kako je napravljen američki ustav, znači, zasniva se na ustavu i na pravu. Znači, kad sam ja to objasnila, kaže, a da, znači to. Znači, on je čak bio i neshvaćen, i naravno običnim ljudima, na čemu će da se zasniva država ako ne na moralu. To je, ja sam ga prvo odvela u tu televizijsku emisiju, u tu Porotu, gde ga nisu baš najbolje razumeli. Gospodin Lakićeviću, da, dopuno. Evo, možda samo kao
kao mali nastavak ove priče, Zoran Đinđić nije imao samo, da kažem, problem sa masama ili je tu sa narodom, nego je čak možda imao veći problem sa elitom. Jer i u eliti je, ja mislim, bio u najvećoj meri neshvaćen. To se može videti po, i to se vidi po njegovim radovima. Kada je on počeo da, recimo, da piše i da objavljuje, ti njegovi radovi su često nailazili na kritike. On, recimo, onda ili ulazi u polemike sa Nikolom Miloševićem ili sa nekim drugim, sa filozofima, naročito marksistima. A to, mislim, baš u književnim novinama imao tu polemiku sa Nikolom Miloševićem. Što je za to vreme, da kažem, pa i za današnje vreme u Srbiji, dok bilo je prilično neshvatljivo, jer sad da vi udarite na jednog Nikolu Miloševića, to je onako, nije baš bilo preporučljivo, je li tako? Ali kada su Zoranu govorili, pa kao ono, što si to uradio, kaže, pa znam, ali kaže, on nije u pravu, prosto taj čovjek, ja nemam ja ništa protiv njega, nego on je prosto želeo da polemiše i ulazio u polemiku, ali to je ovde odmah shvatano kao rušenje nekih ljudi sa pijedestala, a to se ovde, da kažem, teško zaboravlja. Njegov karakter ne otkriva samo ono kako je cenio ljude da li idu sporo ili preskaču stepenice, on je kroz prozor upao kod Habermasa i vi to opisujete u svojoj knjizi. To je jedna legenda, da kažem, koja ima više izvora, ali izgleda da je dosta tačna. Radilo se u tome što je, kad je on trebalo da upiše doktorske studije u Nemačkoj, preporučili su mu da ode kod Habermasa. I kad je on otišao kod Habermasove sekretarice, ona mu je rekla da nema šanse da bude primljen, mislim, ovako, prilike za 15 dana, jer pošto Habermas ima tesan raspored i prosto zna se kako on radi. I onda se on raspitao da vidi gde stanuje, gde Habermas stanuje, i došao je tamo i to je bila neka otprilike kućana sprat, onako stara Nemačka, i onda je video, to je već kao bilo, malo se bilo smrklo, i video je na spratu jednom gore upaljeno svetlo na prozoru, i onda se on otprilike uz neki oluk uzverao i upao kod Habermasa u sobu. Naravno, ovaj čovjek se zaprepastio, mislio je ko zna šta je, neki lopov i sad će da ga pljačka. Međutim, Zoran Đinđić kakav je, mislim, to je ono što je njemu bilo svojstveno. On je u nekom smislu bio dosta neposredan i umeo je da razgovara sa ljudima. I onda je on Habermasa uspeo da razuveri da se ne radi ni o kakvom lopovu. Objasnio im o čemu se radi i čega je Habermas posle... Tražio je mentora za doktorsku disertaciju. Da, Habermas je zadržao na večeri. Zoran je želeo da mu Habermas bude mentor. Međutim, Habermas je bio, kaže, zauzet, pa nije mogao, i onda mu je preporučio profesora Velmera na univerzitetu u Konstancu. Ovo se sve dešavalo, Habermas je bio u Heidelbergu. I tako je Zoran otišao na doktorske studije u Konstancu. Tu neposrednost i brzinu zadržat će i u odnosu sa svojim saradnicima. Dakle, on, kad već govorimo i o moralu i o politici, voleo je efikasnost, voleo je produktivnost, nije voleo prazne priče i sastančenja. Ja se sjećam kada je govorio o vladi, rekao je možda ovi ministri nisu plaćeni kao ministri u Evropi, ali zamislite da igrate za Manchester United, pa da ne budete plaćeni ni centa, vi ćete imati referencu, igrali ste za Manchester United. Tako ćete nekada, ne znam koliko godina kasnije, reći bio sam u prvoj vladi Zorana Đinđića. Ispostavilo se kao tačno. To je bilo apsolutno tačno. Jedna od karakteristika Zorana Đinđića je da je proveravao i najbliže saradnike da li su po preuzetim obavezama te obaveze ispunili ili već šta su učinili po tom pitanju. Ja se sećam, on je
sve vreme dok smo bili u vladi, pa i na sastancima, u unutrašnjem džepu sakoa nosio one male crne sveščice koje su imale lastiš. I on je često upisivao i pisao ime ko je za nešto zadužen. I prođe neko vreme, dok ga nismo svi upoznali na najbolji način, on u nekom neposrednom sastanku otvori sveščicu i kaže: šta si ti uradio po tom i tom pitanju, ništa me nisi izvestio. I u suštini on je tražio rezultat. On je mnogo radio, mnogo je učio, davao je kompletnog sebe za modernizaciju Srbije, ali i od svojih saradnika, posebno u vladi, jer ja taj period znam, tražio je da ga prate, da budu proaktivni, da predlažu rešenja. Naravno, bilo je i grešaka, bilo je i nemogućnosti da se neke stvari završe, ali on želeo da vidi aktivnost, želeo da vidi da taj njegov tim praktično prati njega i da tu viziju evropske Srbije živi zajedno sa njim. I apropo ovoga što je i gospođa Vesna pričala i Mijat o shvatanju njega od strane običnog nekog malog čoveka, vratit ću se na kampanju koja je bila negde 2002. godine, Srbija na dobrom putu. Njegova želja je da bila da ministri krenu po dubini Srbije i da sa običnim ljudima razgovaraju o merama koje sprovode u svojim resorima. I sećam se jednog događaja, ja sam ga malo i u knjizi opisao, bit ću brz, to je neko Ivanjičko selo, jedan onako gorštak domaćin nas je primio, sačekao, poslužio, sve je to bilo onako dosta lepo, popričali su i Zoran ga je pitao: dobro, šta ja tebi mogu, domaćine, da pomognem, ili ima neki problem koji mi možemo kao vlada, ja kao predsednik vlade, da rešim. I on je rekao: sve je dobro, bolje se živi, imamo mehanizacije, imamo problem kome da prodamo proizvode, ali, kaže, najveći problem je kafana u centru sela. I sad Zoran kaže: a što je kafana problem? Pa kaže: zato što mladi, moj sin, deca, provode vreme u kafani, tamo se kockaju, slušaju pevaljke, troše pare. Ja ću da kažem u pevaljke. I Zoran kaže: pa dobro, ali moraju ljudi da se zabave, ne mogu samo da rade. Jeste, kaže, ali onda dođu po ponoći kasno kući, pa kad ja mog sina budim da idemo da hranimo stoku, da idemo na njivu, on se ljuti, pa hoće i da podvikne, pa i da digne ruku na oca. I sad Zoran onako kaže: pa dobro, kao, ali nije to problem, to je problem tvoj i odnos sa sinom, mora on da poštuje. A ovaj starina kaže: nemoj ti, kaže, na mog sina, on je najbolji, on je super, on je idealan, kafana ne valja, pevaljke ne valja, klađenje ne valja. I otprilike to je bila njegova komunikacija sa običnim ljudima. Zoran je voleo ljude. On je želeo da ljudi budu srećni, da budu bogatiji, da bolje žive, da budu deo tih promena koje su se valjale Srbijom, i mislim da je u jednoj dobroj meri uspeo da najšire slojeve stanovništva motiviše za tu viziju evropske Srbije. Ja samo da se nadovežem na ovu kafanu. To je bilo jako komično. Mi smo držali te mitinge kad je bila koalicija zajedno, pa smo bili u Velikoj Plavi. Bila je i Ružica, njegova žena je bila s nama. I kad smo održali taj miting, tamo neko iz Demokratske stranke je rekao: ajmo sada u kafanu. A tamo je bila ona jedna pevaljka, znate, sa onim velikim dekolteom, izbačenim grudima. E sad, pošto je Đinđić glavni, on je predsednik Demokratske stranke, ovi njemu kažu: znaš šta, ona je pevala Svilen konac. Ja sam prvi put čula tu pesmu i dopala mi se. A onda kažu Zoranu, kaže: znaš šta, evo ti, 50 evra moraš da je staviš u dekolte. To, kako da je stavljam opuno, nema uopšte razumevanje kako izgleda srpska kafana. Za razliku, recimo, od mene, bez obzira što sam učila, studirala, ali sam se družila s kafanskim ljudima koji su znali kako se to radi u kafani. A Zoran je bio totalno neuk. I onda je on naučili da stavi 50 maraka u to vreme, ili evra, šta su bili, Marki, da je stavi, to se stavlja u dekolte.
E, tako da, hoću da kažem, ono što nije bio iz tog filma, da je sedeo po kafanama, slušao pevaljke ili tako, znači, nije bio baš blizak tom nekom životu, jer ja sam se družila sa nekim ljudima koji su jako voleli kafanu, pa smo išli po tim kafanama, međutim, Zoran uopšte nikad nije išao po kafanama. Da. Nije to njegovo bilo njemu zabavno. Idemo na kratki blok reklama, vrlo brzo nastavljamo razgovor. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisije Bez cenzure, atentat na Zorana Đinđića 20 godina kasnije. Zoran Lakićeviću, iz prvog dela hteli ste dopuniti. Da, ako možemo da nastavimo povodom ovoga što je Slobodan rekao, kada je formirana ta vlada, jel, Zoranova, Zoran je birao jedino ekonomske ministre. Znači, on je tamo, pošto je to bio DOS i tamo je bilo 17-18 tih partija i onda je svako tu imao neka prava i svako je nekog ministra postavljao, Zoran je otprilike rekao, vi se dogovorite oko svih ovih mesta, meni ostavite samo ekonomske ministre. To, da kažem, nije bilo slučajno. On je mislio da je najvažnije da se napravi takav ekonomski sistem, takav privredni ambijent koji će Srbiju da pokrene, jer pred tome je prethodilo, kao što znamo, 10 godina ratova, sankcija, blokada, znači to je jedan užas u kome je Srbija strašno stradala, u kome je ekonomski propala i za njega je bilo ključno sad da se zemlja, da kažem, izvadi iz toga, ali to nije bilo, da kažem, tu ima i neke filozofske podloge za to, jer je ovo što je sad gospođa Pešić govorila o tome da su za njega bila najvažnija prava. Znači, da biste vi prava, to jeste bilo tako, ali da biste vi prava realizovali, da biste se za njih mogli boriti, vi ste morali biti nezavisan čovek. Pre svega ekonomski nezavisan, a za to vam je potreban ekonomski napredak. Zato je Zoran insistirao na tom razvoju preduzetništva i tim stvarima. Dakle, slušaj, o tome ne znam. Da bi ljudi, zato je i učio i menadžment, da bi omogućio da se u Srbiji stvore uslovi za ekonomski napredak. Jer dakle, je za njega, ta promjena koju on želio morala da ima materijalnu osnovu. Nema bez ekonomski nezavisnih ljudi, vi ne možete stvoriti, ni moralne ljude, ne možete stvoriti politički nezavisne ljude. Socijalno, bilo kom smislu. Ljude koji misle svojom glavom. Znači, bez socijalne slobode, ekonomske nezavisnosti, nema ni političkih sloboda. Svane Milosavić, evo... Samo da kažem, znate šta, on je meni, kad sam ja dolazila, on uvek zvao u vladu, kad dođem iz Meksika, provedem juli mesec, on me pozove u vladu, ovo što je pričao Lakićević, a on je strašno mnogo tada meni rekao, znaš šta, najviše drži do ekonomije. Znači, stvarno mu to bilo jako važno. Zato što ovo što sam pričala, znate, kad kažete konzervativno zaostalo, zato što ti tek sa ekonomskim razvojem možeš i to selo da napraviš da izgleda. I da ima i bioskop, da ima i ovo, da ima puteve, da može da se vozi. Urbanizacija sela. Puteve, nema i ništa. E, znači, bez tog ekonomskog razvoja, on je meni rekao, ekonomija mi je najvažnija. Međutim, ja bih samo dodala još jednu stvar koja je Đinđiću bila jako važna, a to je bilo obrazovanje. Znači, on je stavio Srbijanku i Tinde Kovač-Cerović, koji su bili eksperti za obrazovanje, zato što ako to stanovništvo nije obrazovano, pa dobro, kako će ona da se bavi nečim i modernom ekologijom i poljoprivredi ili u bilo kojoj sferi? Znači, jako mu je bilo stalo do modernog obrazovanja, a ja sam to htela da kažem kad sam mi postavili pitanje kako je danas. Sad je bio nekakav popis. Da li je taj popis bio ispravan ili nije? Ne znam kako su to, mnogi ljudi nisu uopšte ni stigli do tog popisa, ali oni su izneli prve rezultate. Ja sam bila onako šokirana, mada sam imala predstavu o tome da kod nas 840.000 nema završenu osnovnu školu.
Skoro, pa onda skoro neki procenti, ne znam, sa završenom osnovnom školom, pa onda neka srednja škola nezavršena. Znači, znači više od 10% ljudi da, nema završenu osnovnu školu. Kako možemo da idemo u neku modernizaciju, u nešto drugo, ako mi imamo toliko i veliki broj ljudi koji nije završio osnovnu školu? A to je obavezno. I mi smo već i onda, kad je bio Đinđić, počelo da se forsira da i srednje obrazovanje mora da postane obavezno. Recimo u Americi srednje obrazovanje je obavezno. E, znači, secondary school. A kod nas, evo, toliki broj ljudi ne završi uopšte osnovnu školu. Prema tome i to je, jer ne može ta ekonomija da napravi ako ti nemaš obrazovno stanovništvo. Ko će da radi tu ekonomiju? Gde će da radiš? Znači, moraš da imaš neko obrazovanje. Hajmo, prema tome, hajmo, to je da, to. Hajmo da vidimo šta ste zatekli, pošto, evo, kad se već bavimo i sadašnjošću, i ova vlast često govori šta je zatekla od prethodne vlasti. Šta ste vi zatekli 2001. godine? Pa mi smo zatekli totalno devastiranu državu. Setit će se gledaoci projekata Energija za demokratiju, Nafta za demokratiju, setit će se projekata Asfalt za demokratiju. Mi smo imali ogromne unutrašnje dugove, to su bile 20-30 meseci dugovanja prema socijalnim kategorijama, prema penzionerima, poljoprivrednim penzionerima. Štednja. Štednja, stara devizna. Sećam se da je prosečna neto zarada te 2000. godine bila negde oko 80 i nešto maraka ili 40 i nešto evra. Iskoraci koji su učinjeni u te dve godine, samo dve godine, znači evo mi imamo ovu vlast aktuelnu koja je već više od 10 godina, vlada Zorana Đinđića je trajala dve godine i jedan mesec. Mi smo praktično sve dugove prema stanovništvu, ne računajući staru deviznu štenju koja se vraćala u dužem nizu godina, ali dugovanja prema penzionerima, prema socijalnim korisnicima, prema zaposlenima u prosveti, u zdravstvome, mi smo sve to vratili. Pokrenuli smo praktično normalno funkcionisanje države. Onda, setite se, mi smo tada na donatorskoj konferenciji, ako se ne varam, 2002. godine, dobili negde oko 1,5 milijardi evra pomoći. Nama su otpisani po 75% obaveze prema Londonskom i Pariskom klubu. Mi smo praktično prodisali. A da ne pričam o tome da je stanovništvo 90-ih, kusur posto stanovništva je bilo ubijeno sankcijama iz 90-ih, opljačkano. Mnogo ljudi koji su stradali u sukobima, koji su imali lične tragedije, izgubili imovinu, NATO bombardovanje 99-te. Znači, taj početak je bio katastrofalno težak, ali tom ogromnom energijom, i ja opet moram da istaknem, prihvatanjem od strane naroda da se žrtvuje za neku bolju budućnost, napravljeni su rezultati. Tako da je Srbija već te negde 2002. 2003. godine bila kudikamo normalnija. Imali smo razvojni budžet koji je bio realan. Zaustavljena je inflacija. Setite se, najveća inflacija u istoriji 90-ih godina u Evropi i svetu. Sve je to svedeno u neke normalne, prosečne evropske vrednosti. Krenula je privatizacija koja je bila bolna. Mi smo imali turobno nasleđe iz 90-ih gde se politička pripadnost SPS režimu dokazivala uništavanjem preduzeća koje su vodili istaknuti SPS-ovci, privrednici, bilo da je to u sektoru trgovine, energetike, u svim sektorima privrede. Znači, mi smo tada pokrenuli jedan proces privatizacije, razvoja preduzetništva, promovisanja ideja, dovođenja investitora koji su donosili nove tehnologije, jer 10 godina, decenija 90-ih, mi smo tehnološki bili potpuno zaostali. Radnici su imali neka fiktivna radna mesta u preduzećima, iako za njima godinama nije postojala za njihovim radom potreba. Prodavali cigarete. Prodavali cigarete, šverc goriva, šverc duvana, kriminal na svim koracima, ubistva na svakom koraku. Ja se ježim, ali jedan deo toga mi živimo i ovih godina. Mi živimo i ovih godina, pričala je gospođa Pešić o 800 i nešto hiljada ljudi koji nisu završili srednju osnovnu školu. Pa to je masa koja je danas kroz sistem javnih preduzeća ucenjena
za posao, za crkavicu, za posao njihovog deteta, supružnika. I to je u stvari realnost koju mi danas živimo. Gospodine Lakićeviću, evo, stalno se vraćam na vašu knjigu, ali zanima me odnos Zorana Đinđića prema autoritetima. On je pisao i o Marksu i o Hegelu, dakle, u nekim, možda u filozofskim krugovima, do tada svetim kravama. I iznosio je svoje mišljenje. Njegov odnos prema tome. Moglo bi se reći, Zoran Đinđić nije, da kažem, nije poznavao autoritete i nije ih priznavao. Dakle, za njega je... Mislim da je on bio onako intelektualac pa i filozof u najboljem smislu te reči. Znači, njega je... On je jako puno čitao, volio je da čita, volio je da radi i jako bi video da kažem, da neko nešto nije dobro napisao ili da neko nije u pravu ili da nešto ne funkcioniše od tih velikih teorijskih ideja, on je prosto to govorio. On je govorio i pisao i ono što misli da treba. Dakle, tu stvarno za njega nije bilo, kao što je upao kod Habermasa, jel tako, u tom nekom praktičnom smislu, isto je bilo prosto i u teorijskom. I taj sukob sa Nikolom Miloševićem i sa mnogim drugim teoretičarima, on je došao, recimo, vrlo brzo je došao u sukob i sa samim Habermasom. On je negde 84. godine na jednoj velikoj konferenciji, on je zamerio tim starim marksistima i Frankfurtskoj školi njihov odnos prema liberalizmu. I odnosno njihovo to, da kažem, njihovo nepoštovanje liberalizma. On je svojim profesorima filozofije u Beogradu zamerao što su liberalizam krili od svojih studenata. Prosto nisu ga predavali. Dakle, u tom i bio je stalno otvoren, da kažem, za nove poglede, za nove teorije, za nove rasprave. I ovo što je govorila gospođa Pešić, on je stvarno, zaista je on, znači, prvi njegov, njegov doktorski rad je bio kritika marksizma, a prva knjiga koju je napisao bila je kritika Hegelove filozofije. Jer je on je, da kažem, pošto je to, on je kao student najviše se bavio marksizmom, kad je video da to ne funkcioniše, pa je išao ka izvorima marksizma, to je bio, jer uglavnom ta Hegelova filozofija, nemačka klasična, pa je on i video da to ne štima, pa je onda išao, odatle se okrenuo ka prosvetiteljima, kako evropskim, tako i škotskim. Tako da je i to njegovo, da kažem, polaganje na pravo, na ustav, jer je taj, ovo što je govorila gospođa Pešić, znači taj, ono što su prosvetitelji pokušavali... Ustavotvorna skupština i to. Da, pokušavali su da reše taj problem, jer tako, ovo između društva i države, to je odgovor na to i u prosvetiteljstvu je bila ustavno-pravna država. To je, u tom smislu, Zoran se daleko, da kažem, odmakao od onih, od svojih filozofskih početaka, zato što je prosto napredovao kao filozof i kao teoretičar društva. Znate šta, njegov odnos prema marksizmu, on je napravio jedan preokret. Zato što se obično marksistička teorija društva, da je ona, ono što mi kažemo u filozofiji, materialistička. A to znači da imamo bazu, paradgradnju, i da baza određuje druge odnose u društvu. I to se zato zove materializam, a recimo Hegel ili Kant, oni su... Spadani, to se zove idealizam, ali zato što oni nešto idealizuje, nego zato što kreću od ideje. Ideja i materija. Znači, šta je uradio Đinđić? On je napravio jedan zaokret i s obzirom da je Marks takođe imao tu i osnivač prve komunističke internacionale,
A ta ideologija ako je bila napravljena, znači o komunističkom društvu, prvo socijalistička faza, pa komunistička faza, znači prvo prema zaslugama u socijalizmu, posle toga prema potrebama, znači napravio jednu idealističku teoriju o tome. Međutim, Đinđić, pošto on smatra materialistom, je smatrao da baza, znači ekonomska baza, osnova, on je u stvari krenuo i prekazao da je u stvari subjektivizam, znači subjektivna ta ideologija, da je ona nasilna. Jer ona je posle toga i proizvela nasilje već od Lenina i da ne govorim o Staljinu. Znači, nije više govorio da je baza, nego da je taj subjektivizam. Tako je jedna njegova knjiga se zove Subjektivizam i nasilje. E, samo da objasnim da je on preokrenuo marksističku teoriju i krenuo to da je to subjektivizam koji je proizveo nasilje u društvu. Moje sledeće pitanje je, ako je on smatrao da nisu kohezivni elementi modernog društva ni religija, ni nacija, već pravo i, ajmo da kažemo, kroz ustavotvornu skupštinu politička artikulacija. A kako se on politički snašao u 90. godinama, kada su svi u Jugoslaviji upravo tražili ove kohezivne faktore, i religiju i naciju? Kako se Zoran Đinđić u političkom smislu snašao kada je buknuo nacionalizam u Jugoslaviji? Znate šta? Đinđić kao političar je bio, eto, ja ne znam, nađi drugu reč, on je bio nekako pragmatičan, a nije više on nikakve veze imao sa tom filozofijom što smo sad pričali. I ja sam pronašla, da li je kod vas to napisano ili kod Tošića, ne znam, da ja sam kritikovala tad Zorana kao političara, kritikovao ga i Desimir Tošić ga je kritikovao. I to zato što je, kako da kažem, on se nekako prilagođavao, nije imao, nego pragmatično. Nije on stvorio nekakvu ideologiju Demokratske stranke. Dobro, to se podrazumevalo. Bilo je ono pismo o namerama u Demokratskoj stranci, da će to sad biti jedan drugi sistem, pošto su ove druge države već odavno krenule, mi smo ostali sa Miloševićem i sa ratovima. Znači, On je ukazao, kad ga je Tošić kritikovao, zato što ne pravi jednu određenu ideologiju koja treba da se drži kao Demokratska stranka, on je onda i nešto rekao što je bilo potpuno ispravno, da kad je on počeo da ide na teren i kad je razgovarao sa ljudima, on je odgovorio, kaže, ja kad pričam s njima, oni su i socijalisti i nacionalisti. A to je bio Milošević. On je bio i nacionalista i socijalista. I Vučić, da. To je vladalo. I kaže, sad ja treba da pravim nekakvu drugu ideologiju, ja moram prvo s time na neki način izađem na kraj. Znači, oni su bili i nacionaliste sad. Onda je Đinđić malo lavirao, zato što se on prilagođavao tome kako izgleda taj teren. Nije sad mogao njima da prodaje, recimo, komunikacijonu teoriju Habermasa ili ne znam, neku drugu filozofiju, nego je u stvari nastupao na jedan pragmatičan način, pa nije ni stvarao nekakve ideološke formacije kad je bio političar, tako da je on mogao da bude čas malo nacionalista, što sam ja onda digla dževu, pa onda malo ovo, malo ono, tako on se, kako da kažem, bio je na neki način, evo, pragmatičan. U dokumentima... Njegova kampanja koja je bila najuspešnija, evo, kad sam ja njega najviše napadala, njegova kampanja 93. godine. Mm-hmm. A 93. godine je on napravio najveći uspeh Demokratske stranke, upravo zato što je krenuo tim pragmatičnim putem. To je ona, ako se sećate, vjerojatno se svi sećaju, ona kampanja Pošteno, koju su radili Beba Popović i Tijanić, koliko ja znam. Nikad ih nisam sretala da oni to rade, ali znam da je svuda bilo na pijaci Pošteno. Znači, to je bila kampanja, vi ste tad bili u Demokratskoj stranci. Jeste. E sad, šta je on radio?
On nije išao oštro prema Miloševiću, a Demokratska stranka na prethodnim izborima, znači na prvim izborima 90. godine, nije baš dobro prošla. Mm-hmm. Ona je imala 6-7, ušao je Koštunica, ušao je Miću, bio prvi na Paliluli, ušao je Đinđić, onda Zečević, Valjević i ne znam ko. Tošić je bio, mislim da je ukupno 8 bio. Da. Nije šestoro, sedmoro su ušli u parlament. A recimo, tad je bio, su bili većinski izbori, znači jeste partija, ali su ljudi nastupali individualno. Ali su ipak, iako su bili individualno se glasalo na prvim izborima, ipak je partija pobeđivala. Tako da je SPL dobio 23, da, na primjer, poslanika, a Demokratska stranka 6-7 komada i to uglavnom na Vračaru u Beogradu, stari u provinciji grad, nisu dobili ništa. Đinđić je onda rešio za sledeće izbore da on napravi drugu strategiju. On je prvo bio predsjednik, kako to nismo do sad pomenuli, Mićunović je bio predsjednik stranke, a Đinđić je bio predsjednik izvršnog odbora. Predsjednik izvršnog odbora je onaj koji je u stvari terenski radnik, koji organizuje stranku i on je tu kampanju, pošto smo imali izbore i 93. godine, on je tu kampanju napravio tako da bude i opozicija, a ne daleko od Miloševića. Na koji način? Tako što je on bio ovako kao ja što sad imam kaput, on se ogrne kaputom, elegantan, pa ide u zdravstvenu instituciju. On obilazi te razgovora sa lekarima, pa, znači nekako nije bio kritičar Miloševića, nego je išao i razgovarao, pa dok smo mi bili u mojoj kampanji, mi smo išli topovima na Miloševića. On je tom vrstom kampanje napravio da Demokratska stranka od tih malih, kako da kažem, mene male grupe koja je pobedila na prvim izborima, podigne na 29 poslanika u Skupštini. Znači, eto, to on je pravio te strategije šta može u tom trenutku najbolje da prođe, da podigne Demokratsku stranku, jer on je bio pre toga filozof. On je meni rekao da šta, ti si zauzela moralnu poziciju, a ja sam ušao u politiku zato da kad uđeš u politiku moraš da osvojiš vlast. Mene nikad vlast nije uopšte interesovala. Znači, to da ja budem minister, apsolutno ne. Znači, to mene nije interesovalo. Ali Đinđić je interesovao kako ćemo da postignemo sada te političke ciljeve. Tako da, eto, on tu kampanju nije bila nikakva ideologija. Ali, budući da je narod onda lakše prihvatio tako nekog ko nije topovima gađao Miloševića, nego išao po ustanovama i tako. Onda se slikao Luka, njegov sin se rodio, prvi put se neko slikao sa bebom i to se narodu jako dopalo. Seća se Sloboda, sigurno toga, ne znam dalje. Mijat pratio tu kampanju. I ta kampanja je bila poštena, znači bila je odlična kampanja i ta kampanja je donela 29 poslanika. Da. E sad, samo moram, kad sam već rekla 29 poslanika, ja sam bila na petom spratu, jer ja sam bila u koaliciji, pošto je Vuk Drašković prešao na mirovnjačku poziciju, dolazio da pali sveće, onda je on pozvao Građanski savez da uđe s njim koaliciju da potvrdi da je on postao mirovnjak. Ali tad je malo i Milošević bio postao mirovnjak, ja mislim da su oni bili na vezi, ali to je drugo pitanje. Tako da, Đinđić je bio na četvrtom spratu i na petom. Ja sam saslušala Vuka Draškovića koji je rekao kako je počela koalicija Zajedno. U stvari nije tada ni počela. On je rekao da je on pozvao Đinđića, mene i Koštunicu i da kaže da će biti uskoro 5 godina od 9. marta.
i da treba da se da probamo da organizujemo, da vidimo kako će narod posle te velike pobune koja je bila 9. marta, kako će sad posle 5 godina da reaguje i da hoće svet da izađe. Međutim, nije pozvao Vuk. Pozvao je Đinđića, moram to javno da kažem, pošto neki put slušam netačne. Znači, Đinđić na 4. sprat je pozvao, znači Vuka, mene i Koštunicu. Koštunica je naravno rekao po svom starom običaju, a on ne zna, on mora da pita glavni odbor, kao ne može on da odluči, a Vuk i ja, ko ribe u vodu, ajde da probamo. Ono što je Vuk dobro predložio, on je kazao, znate šta, ajde da ne idemo prvo u Beograd, zato što tu ako kiksnemo, kiksnuli smo. Ajde da idemo prvu nedelju u Kragujevac kod Krsta, da držimo miting, pa da onda vidimo kako će ljudi da reaguju u Kragujevcu, pa da posle toga odemo u Beograd. I to je bila stvarno dobra ideja, ali da idemo na miting je bila Đinđićeva ideja. Mi smo otišli u taj Kragujevac, na Krstu, fantastično je bilo, fantastično. I kad smo sledeće nedelje došli u Beograd, zaista je bilo veoma uspešno. I tako kako smo rastrojeni, nismo mi mislili nikakvu koaliciju da pravimo. Ali onda je neko Đinđić rekao, ajmo u Arilje, vi ste imali neke ljude dobre u Arilju, sećam se ja njih, ajmo u Arilje. I tako smo mi krenuli po Srbiji, a ovde je narod počeo da viče, zajedno, zajedno. I tako smo mi postali koalicija zajedno. Da. Demokratska stranka, čitao sam dokumenta i govore Zorana Đinđića, on je rekao da je Demokratska stranka tada bila stranka centra, da želi da uzme dobro sa desnice neke tradicije i dobro sa levice socijalnu zaštitu. Tu je bilo laviranja, gospođa Pešić kaže da je Demokratska stranka bila, je što i jeste, protiv rata, za mir, ali sećamo se i odlaska Zorana Đinđića na Pale, sećamo se i one čestitke Vojske Republike Srpske. Dakle, tu je bilo dosta laviranja, ne može se baš uhvatiti jedna konzistentna linija Đinđićevog delovanja u, na primjer, prvoj polovini 90. godina, do 96. da kažem. To je tačno. S tim što je u poznim 90. i naročito u tom periodu 2001. 2003. Zoran više iskoračio i poveo Demokratsku stranku ka socijaldemokratiji. Da, da. To je inače bio tada trend u Evropi. Yes. Trend je bio u Evropi. Glavni partneri u Nemačkoj, u skandinavskim zemljama, u centralno-evropskim zemljama su bile partije na vlasti socijaldemokratske orijentacije i mi smo tada kao Demokratska stranka otišli malo više u levo. Što znači da je pratio trendi 90-ih, pošto je tada upravo nacionalisti upravo su vladali. Ali želim još dve stvari da istaknem. Prvo, često se netačno potura da je Zoran Đinđić bio previše liberalan, da je bio neoliberal. Nije. On je otprilike imao jednu, kada je ekonomija u pitanju, filozofiju, da tržišta, jer on je spoznao dobro tržište živeći u Nemačkoj, radeći i trgujući sa nekim mašinama, spoznao je da tržišta treba da bude što više, naročito posle 90. kada je tržište u Srbiji bilo suspendovano u Jugoslaviji ondašnjoj. Znači, on se zalagao da tržišni zakoni vladaju, ali da državne regulative bude onoliko minimalno koliko je neophodno da sistem ne ode u entropiju. Tako da je Zoran bio protiv privatizacije javnog sektora, na primjer Elektroprivrede, železnica, velikih sistema rudnih kombinata, rudarskih kombinata, i on je tu negde imao jedan, ajde kažemo, možda najbliže francuski model, gde je taj javni sektor profesionalno bio vođen, menadžerski, bio je uspešan, bio je profitabilan, ali je ipak davao snagu državi. I to je bila njegova ekonomska orijentacija. A što se tiče političke, da, trendovi se menjaju. Od desnice ka centru, ka levici. Mi evo već 10 godina živimo u desnoj Evropi, u sistemu u kome je desnica jaka. I rekao bih, vrlo bi bilo interesantno kako bi se danas Zoran postavio. Ja recimo danas vidim dve Evropske unije. Vidim onu istorijsku Evropsku uniju koju bi želeo da Srbija pripadne po vrednostima i standardima, ali vidim i ovu
Višegradsku grupu? Desnu Višegradsku Evropsku uniju sa Mađarskom, sa Poljskom, sa Češkom na neki način, Slovačkom, Hrvatskom, gde je jaka desnica, gde je nacionalizam izražen i lično mislim da bi bilo mnogo bolje da ovoj tradicionalnoj skandinavsko-nemačkoj Evropi se približimo, a ne ovoj u kojoj trenutno više variramo. Ako je nešto bilo konzistentno u tom periodu za Zorana Đinđića, to je bio da Srbija treba da se okrene ka zapadu i da je Srbiji neophodan mir. Da vidimo šta je on rekao za govor mržnje koji je vladao Srbijom tih godina, da ga čujemo. Bez cenzure. I konačno, još jedno pitanje posljednje na koje ja želim da odgovorim je stranke koje šire versku i nacionalnu mržnju. Nama je potreban jedan period neke kolektivne terapije zajedničke, da mi svi shvatimo kroz šta smo sve prošli. Mislim da je jedno jednostavno rešenje u smislu, aj sad zabranimo to, da možda ne bi bilo dobro. Mislim da većina ljudi treba da dobije šansu da se opredeli u odnosu na to. I velika opasnost je bila da će taj govor mržnje, taj jedan radikalizam, da će ponovo privući neke pristalice i da ćemo kao u drugim nekim zemljama u našem okruženju posle godinu dana neke demokratske tranzicije se ponovo, da će klatno ponovo da se vraća u te opasne vode nacionalizma, mitologije, ali to se nije desilo. I mi smo položili ispit kao narod. I mnogo je bolje bilo da pustimo mi te psihopate, da oni pokažu svoje pravo lice i da onda građani kažu šta misle o tome, nego da sud tu nastupi. Mi smo bili u jednoj osjetljivoj situaciji da sudski to gonimo. I kad neko kaže nešto tako javno, da pokrenemo postupak, da zaštitimo integritet institucije, ličnosti i da onda nekoga ko kleveće i ko takve stvari iznosi, da ga osudimo. Međutim, ostao bi jedan mali gorak ukus da bi ljudi rekli, evo, sada plaše se izgovorene reči, evo, ponovo verbalni delikt. Ne, ajde da vidimo da li će narod to da podrži i da li će ti koji rade takve stvari, da li će njihova popularnost da poraste. Sada su to strašila prošlosti. To su aveti. To je kao bude neke zemljotres, pa onda neke kosturi izađu iz zemlje. I onda oni koji su glasali za njih, malo se stide. Pa kažu, nikad ja nisam glasao za Šešelja. Ja za Šešelja? Ne, nikad nisam. To je prava stvar. Da dovedemo do toga da ni on ne glasa za sebe. Da i njemu bude muka kad vidi ih da kaže, pa ne, šalio sam se, ja to ne mislim ozbiljno. Mislim da mi kao narod imamo snagu za to. To što kao kukavica neka noću dođe i napiše, ne znam nija, smrt Jevrejima ili ne znam nija šta sve piše, to je kukavičluk. Tako da, mislim da u ovoj fazi mi moramo da od građana Srbije zahtevamo da budu sudije i da ih pitamo i da vi svoje sugrađane pitate da li ćeš ti da glasaš za nekoga ko radi takve stvari i govori takve stvari. Da li ti možeš da budeš član te stranke? Znam, bio si. Da li možeš još uvijek? I onda u pitanju su ti, a nije u pitanju Šešelj. Ja tebe, moj komšiju, pitam, da li možeš ti da glasaš za tog čovjeka? Nije moj problem on, moj problem si ti, moji sugrađani. I tu tražite da se povuče linija koja odvaja ono što je nepristojno od onoga što je pristojno. I ja vam garantujem, 90% Srbije je na strani pristojnog. I ako pogledate istraživanja javnog mnenja, vidjet ćete da 85% naših građana bezrezervno podržava evropsku integraciju. Ja vam se zahvaljujem što ste imali strpljenja večeras. Biće prilike. Budite aktivni, budite pozitivni, nemojte da se predajete. Mi ćemo vam pomoći, ali i vi pomozite sami sebi. Svako dobro. Bez cenzure. Neka ovo bude poruka za kraj drugog dela, treći deo odmah posle reklama. Bez cenzure. Ponovno smo u studiju KTV televizije, emisija Bez cenzure. Danas je 12. mart 2023. godine, 20 godina od ubistva Zorana Đinđića. Gospodine Lakićeviću, evo, drugi deo smo završili upravo porukom Zorana Đinđića, budite aktivni i pomozite sebi da bi mi mogli da pomognemo. I pozitivni. I budite pozitivni, da. Govor mržnje, koliko je bilo teško u tom periodu, dakle, biti glas razuma u Srbiji? Mislim da ste odabrali odličan detalj koji baš dobro prikazuje Zorana Đinđića kao, ne samo kao političara, nego i kao baš onako državnika. Jer
jasan je njegov odnos prema tom govoru mržnje. To, kada, on to u dve reči kaže. Ali šta je tu sad za njega problem kao političara i kao nekoga ko vodi državu i naciju? Kako da se to spreči? Jer on kaže, ako sad mi uvedemo verbalni delikt, pa za to sudimo, pa to čak može da izazove simpatije kod nekih, jer evo sad ovi opet optužen, mislim osuđeni neki jadnici. Suprotno, i ono što je on radio, to je da se kod ljudi izazove aktivnost, da ljudi sami to počnu da rade. Da oni sami vide da to ne valja i da to ne vodi ničemu. I to je, on je u tome video svoju misiju, kako rekao, kao političara i kao nacionalnog lidera. Znači, a to je, to zahteva, kako rekao, mnogo više nekog rada i mnogo više pažnje. Mnogo je lakše to presjeći ovako, dajte na sud i gotovo, nema šta mi o tome da mislimo. Ovo zahteva stvarno veliki angažman i vlade, ali i samih ljudi. On je u jednom tekstu 97. godine, ja mislim u borbi, on je govorio o permanentnom angažovanju kreativaca, o neprekidnoj mobilizaciji. Dakle, on je stalno pokušavao i radio na tome da kod ljudi pobudi potrebu za ličnim angažmanom, jer mu je bilo jasno da samo ljudi sami, da kažem, nacija može neke probleme da reši, da to ne može da reši neki pojedinac, pogotovo ne nekim represivnim merama. I mislim, zato je baš ovako ovo dobra ilustracija Zorana Đinđića. Da. On ovde kaže da ljudi sami treba da odbace taj govor mržnje, ne da se institucionalno on zabrani. Mislim, ok, ovo je snimljeno 2002. godine. Koliko je bilo teško da se taj glas razuma ljudi prihvate u onom periodu. Dakle, ajde, ako govorimo o periodu 96. 2000. Dakle, tu se desila izborna krađa, tu se desilo bombardovanje, rat na Kosovu. Da li bi promene bile moguće da se nije sve to desilo, da Zapad nije, da kažemo, odbacio Miloševića i da nam se nije desila ta katastrofa? Mnogi kažu da je tad postojao Twitter, Facebook, da nije bilo bombardovanje, da bi Milošević možda vladao i doživotno. Nisam siguran, jel, teško je reći šta bi bilo kad bi bilo, ali meni se čini da je tu ipak bila glavna stvar je bio angažman ljudi, pre svega Zorana Đinđića, ali i svih prethodnih. Znači, ovo, tu je, dosta je tu vremena trebalo da se stvori neka kritična masa koja bi omogućila prvo taj rezultat na izborima. To nikako ne treba da se zaboravi. Znači, 24. septembra je Milošević izgubio. Da. I to je bilo ključno da vi, i ovo što su radili i Vuk Drašković i Vesna Pešić u prethodnom vremenu i u toj kampanji, znači da vi veliki broj ljudi prevedete na svoju stranu. Dakle, ključna je bio angažman naših ljudi i za 24. septembar, za tu kampanju i posle za 5. oktobar. Naravno, to je bio samo jedan čin i posle toga mi smo videli, pogotovo sa dolaskom Koštunice, videli smo jedan tendenciju za nekim procesom restauracije. Dakle, sve ono što je bilo zaostalo ili konzervativno, o čemu je govorila gospođa Pešić, to nije nestalo sa 5. oktobrom. I ta izborna pobeda 24. je bila vrlo, vrlo tesna. To su onako bili, tako reći, pata karte. Znači, vi imate jednu ogromnu masu koja je zapravo još uvek na onoj drugoj strani. To se vidjelo, a pogotovo je to bilo, recimo, u inteligenciji. Znači, izručenje Miloševića, kako je dočekano? Dočekano je, tako reći, na nož. Pozivalo se na osvetu. Govorilo se da je to protivpravan čin, državni udar. Što sve nije imalo, naravno, veze sa istinom. Što je sve bilo netačno. Ali govori koliko
je u društvu ostalo tih konzervativnih, nazadnih snaga. Koliko je klerikalizam bio jak, koliko je nacionalizam bio jak. I zato je to bilo jako teško, ako hoćete, trebalo i neke političke i državničke mudrosti govoriti na ovaj način na koji je govorio Zoran Đinđić. Upravo kada već govorimo i o narodu i o političaru koji želi da promeni taj narod, kaže, ništa nije tako opasno kao pesimizam. Intelektualno preobučeni pesimizam pojavljuje se kao cinizam, ironija, različite vrste nihilizma u smislu svi su oni isti. U svakom čoveku postoji i nada i strah. Pitanje je samo da li ćete posticati jedno ili drugo. Da, pa evo samo rečenica jedna. Ti oktobarski izbori u Saveznoj skupštini tadašnje Savezne republike Jugoslavije, ako se dobro sećam, mislim da su Miloševićeva SPS i njegovi politički sateliti i Crnogorci imali većinu. Da, u Saveznom parlamentu, da. To još uvek nije bila kompletna pobeda. A što se tiče pesimizma, pa pesimizam je luksuz. Zato što vi, ako kažete sve najgore, nadate se najgorem, kukate, jadikujete i tako dalje, onda i najmanje što ostvarite, vi ste neki veliki rezultat napravili. Zoran je bio optimista. Zoran je plivao protiv struje. Zoran je menjao Srbiju. Zoran je tražio saradnike, saborce, koji će da slede taj njegov put vere. On je bio ubeđen da je ta vizija pobednička vizija. On je bio arhitekta 5. oktobra, bio je kreator tih promena, bio je menadžer kampanje. I za razliku od pomenutog gospodina Koštunice, koji je na neki način se našao ničim izazvano tu gde se našao, ali operativu je vodio Zoran Đinđić. I to je bila njegova uloga. On je tačno znao šta hoće. Evo, kaže gospođa Pešić, nikad nije želela da bude ministar, nije želela vlast. Ali dok ne dobijete vlast, vi nemate mandat da menjate. On je hteo da menja Srbiju. I to je suština. Zato se on i vratio u politiku, odnosno zato je ušao u politiku. On je želeo promene, želeo je novu Srbiju. Da bi promenio. On je doživljavao taj trenutak 2000. 2001. kao vekovni iskorak, jer je počinjao novi milenijum. I on je želeo da novi milenijum u Srbiji počne optimistički, pobednički, evropski, i voleo je ljude, voleo je narod, voleo je, verovao je u potencijal naroda. I jedna stvar koju možda nismo do sada pomenuli, ogroman doprinos Zorana regionalnom pomirenju. Posle 90. godina, to regionalno pomirenje da Srbi ne moraju da budu po defaultu negativni momci, da ne moraju da budu loši, on je pokušao da tu novu Srbiju predstavi modernu, pozitivnu, optimističku, intelektualnu. Mi smo imali u tom periodu ozbiljan povratak intelektualaca koji su 90-ih napustili Srbiju, krenuli put Evrope, Amerike, njihov povraćaj u Srbiju. U toj vladi njegovoj prvo je bilo, ako se ne varam, bar dva ili tri ministra, Božidar Đelić, Goran Novaković, Radovan Jelašić, nekoliko, da, koji su se vratili. Zagreba, koja je inače služila, koleginica moja bila, ona je bila i radila za UN jako dugo. Da, da, da. Da, tu socijalu. I ona je meni tvrdila da će kao neko iz Zagreba, da ona nikad nije videla bolju vladu od te. Da. Da prosto ona je bila fascinirana. Bila žena Hrvatica iz Zagreba. Da. Znači, nije bilo odavde uopšte. Da li je ta prva Đinđićeva vlada, koliko ona imala podršku ili tu materijalnu osnovu, da li su Srbi izbacili Miloševića zato što su hteli nešto drugo ili su ga kaznili zato što nije ostvario svoje ciljeve? Pa to je teško pitanje. Znate, to su ti prelazni periodi. A pored toga, znate šta, Milošević je dobio na tim izborima 24. septembra ogroman broj glasova.
I zato to tako bilo teško. On je dobio milion, on je dobio 1.800.000 glasova. Njegova žena je ušla u Savezni, Mira Marković ušla u Savezni parlament. A pored toga, bila je još jedna nezgoda, pošto nije bio, posle su bili srpski izbori. Da, decembar. Kad je bila, kad je DOS, pa je onda tu, onda je izabran Zoran Đinđić za premijera i održao govor premijerski i tako. Ovaj. A ovo je bilo, boga mi, povuci potegni. Znate, mislim, to je bilo jako mnogo ljudi. Pitanje je čak, zato što to je strateški bilo izvedeno, da se proglasi da je Koštunica pobedio u prvom krugu. To nije sasvim izvesno, zato što ja se sećam, a Milošević mi izgledalo kao da ne laže. On je izašao na televiziju i rekao, u prvom krugu Koštunica je dobio veći broj glasova, sećam se čak šta je i rekao, on je dobio 48, a ja 46. Međutim, nije bilo drugog kruga, zato što je to bio strateški plan. Za tih 15 dana je to bilo sakrivanje da li će Pavković da krene iz Jajinaca, da li će, znači da Milošević raznim nekim svojim ondašnjim sredstvima sredi. Tako da je odmah bilo rečeno, nema više drugog kruga. E, i drugog kruga nije bilo. Znači, a to je napravljeno tako da bi se predupredilo da eventualno ne dođe do nekog, očekivalo se to. Neke krađe nove, da. Vojska izjavlja se da će ovo da bude. Tako da je 5. oktobar u stvari bio planiran kao neka vrsta revolucije. E, da je neka vrsta revolucije. Pa bio je zakazan drugi krug, samo što nije bio održan. Da. Da, nije, nije. Pa nije, jer je ovaj, da, posle 5. oktobra Milošević da izašao sa izjavom. Revolucionarni putem. E. A onda neki put kažu, ne znam, državnim udarom ili ne znam šta. Ne, nego revolucionarno. E, ali da vam kažem nešto. A tu revoluciju 5. oktobra je organizovao Đinđić. On je, ako se sećate, bio napravio generalni štrajk. Da. I on je nas slao, kopio on. Kaže, ti sa 200 ideš u Kragujevac. E sad, a štrajk. Ja dođem u Kragujevac, a ono sve zatvoreno, ali kad ja dođem, oni meni kažu, dođi okolo unutra. Znači, oni postave ovde da štrajkuju, onda mi dođemo. Znači, to je bio organizovan, stvarno je bio organizovan štrajk. E, a ko je to organizovao? To je Đinđić organizovao. Znate, mislim, to je bilo potpuno nevjerovatno. To je bila poruka, onda, recimo, ono, Srbija mora da stane da bi se pokrenula. Da, onda da vam kažem, ja sam nastradala, mene je bio rasporedio da idem da govorim u Vršcu. Nije to bilo važno u kojoj si ti stranci, svi su to bili zajedno, da. To je bio DOS, znači 18 stranaka. Nije bitno da sam ja u Građanskom savezu ili ovo ili onome. On mene pošalje u Vršac. I ja kako sam išla u Vršac, ja sam videla put za Rumuniju. I kako ja imam jedan vrlo jak temperament, mada ovako sad više ne izgledam tako, izgledam mnogo dobronamernije i blaže nego što sam ono vreme izgledala. Ja kad sam držala taj zapaljiv govor, ja sam u jednom momentu rekla, kako sam videla tu Rumuniju, radiće, ako ne bude, radiće rumunski scenario. I šta se dogodi? Mene pančevački, sutra dan ja sedim, to bila neka subota, ja sedim za kompjuterom, mene komšije zovu. Kaže, pa, Vesta, pa ti si, kaže, na prvoj stranici politike. Ovaj, a ja na prvoj stranici politike da hoću da srušim režim bombama i nasilnim putem. E,
Na prvoj stranici politike, Socijalistička partija omladine i neki Ivan Lerović, kako li se zva, koji je bio predsjednik, drži nekakve skupove, taj čovjek mene nikad u životu nije video. Kaže, ta Vesna Pešić je oče nasilnim sredstvima da ruši, a nije me nikad video. Zamislite, i onda je rekao, da su tad bili ta Informer i Kurir. Šta to treba toj mladoj ženi? A ja u to vreme, ošte nisam bila mlada žena, imala sam rekao, 57. Mlada žena, kako ne? Da, mlada žena. I onda mi Nebojša Popov kaže, ajde da kaže što kaže da igraš revoluciju. Ali što si ispala i mlada žena, jer taj mene, taj socijalistički šef omladine mene nikad nije ni video. Znači, držali su sastanke zbog toga, ali pošto je meni zapretio tom optužnicom taj tužilac u Pančevu, jer vršac potpada pod Pančevo, onda sam ja, sećam se, sedeli smo u Maderi, Svilanović, moj Dimitrijević, Ivan Janković i tako dalje, i oni su meni rekli da ja moram da bežim u Crnu Goru. I mi smo napunili kanistere i Ivan Janković me celu noć vozio u Crnu Goru i kad smo prešli granicu Crne Gore, su rekli, a, sloboda, nema više Jurjeve. E, da hoću da kažem da evo, ovaj. I onda Đinđić kaže, vraćaj se bre. Vraćaj se bre, sad odavde. E, prema tome, stvarno je on to vodio. On je vodio. Da. Hajmo oko ove dihotomije između Koštunice i Zorana Đinđića, kada je već formirana ta vlada. Rekli smo da je ekonomski tim birao Zoran Đinđić. Mislim da su samo Vladan Batić i Dušan Mihajlović od predsjednika stranaka dobili ministarske portfelje. Znači, ministar pravde i ministar policije, predsjednici stranaka su bile potpredsjednici vlada. Već na prvom koraku i taj ekonomski tim doživljava šok gde je, hajde kažemo, kraj marta, jedan deadline da Milošević bude uhapšen. Ako toga nema, donatorska konferencija se faktički otkazuje, odnosno Srbija neće dobiti ni dinara. Kako je to bilo? Pa to je bilo vrlo izazovno vreme, zato što nije raspoloženje u narodu bilo preovlađujuće za izručenje Miloševića. Mi smo imali unutar te vlade i članove vlade iz Demokratske stranke Srbije koji su bili protiv toga. Ako se ne varam, tu je bio ministar zdravlja, mislim da je pokojni Obren Joksimović, i bio je gospodin Pravdić, koji je bio možda i potpredsednik vlade. Iz DSS-a, da, i oni su bili protiv toga. Ne mogu precizno da kažem kakav je bio stav nekih drugih članova vlade, tipa generala Perišića, Obradovića, Nebojše Čovića, Dušana Mihajlovića, ali nije to bila jedinstvena odluka. Zoran je to forsirao. Zoran je hrabro išao u te obaveze koje je preuzeo da ispuni i u suštini on je i tu, i taj posao je odradio pre svega nekom svojom energijom, ubeđivačkom snagom, argumentima. Ovaj ekonomski deo vlade je njega podržavao. Nije imao u suštini problem sa nama, jer mi smo bili njegov tim, mi smo bili jedan tim, ali on je uvek odvajao ovaj operativno-ekonomski posao od politike. Da budem iskren, on je nas i štitio. Mi nismo učestvovali na tim političkim sastancima na kojima su se te velike političke teme debatovale. On je od nas očekivao ekonomske iskorake, mi smo došli sa fakulteta, iz instituta, iz inostranstva i mi smo imali jasne delokruge šta moramo i čime treba da se bavimo, a on je na svoja pleća, na svoja leđa, sva ta nezadovoljstva koalicionih partnera, ambicije, aspiracije, pokušaje da budu vredniji nego što objektivno su bili vredniji, nekako uspevao sam to da nosi i da se bori. Međutim, ta odluka je doneta, Koštunica je uvek okruglo pa na ćoše o tome razmatrao i odlučivao, uvek je on tražio dodatno vreme da sačeka, da promisli, da se konsultuje. On je u ostalom bio i prva adresa posle oktobarskih promena, gde su se razno razni
predstavnici Miloševićevog režima iz 90-ih obraćali za zaštitu, za saradnju, za formiranje nekih novih institucija. To su ljudi koji su vodili policiju, BIA, tajne službe, ne znam ja već šta. I oni nisu odlazili kod Zorana. Oni su išli kod Koštunice. I to je u startu već, ja mislim da su kolege iz DSS-a nakon 6 meseci već izašli iz vlade i tek onda je vlada malo monolitnije bila u pogledu donošenja političkih odluka. DOS-ov ekonomski program pisao je G17+, odnosno G17. Možemo li da znamo, pošto pripadate ekonomskom timu, odnos Zoran Đinđića sa Mlađanom Dinkićem? Pa nije istina da je G17 pisao. Puno ljudi je u to bilo uključeno. Znači, neki ljudi koji su bili članovi te ekspertske grupe, ali i ljudi koji se nisu bavili politikom, nego čisto ekonomskim temama. Dinkić je bio najglasniji u tome. On je imao ogromnu ambiciju, on je tražio pozicije za sebe i u suštini najviše u medijima ispred tog ekonomskog tima istupao. Ali u to vreme Dinkić je bio guverner Narodne banke Srbije. A plakao je da bude guverner. Plakao je da bude guverner, insistirao je na tome. Tako da on nije, učestvovao u donošenju ekonomskih odluka vlade koje smo mi donosili zajedno sa Zoranom. On je na neki način bio na jednoj isturenoj, izdvojenoj poziciji. A posao guverner Narodne banke. Jeste, ali ipak ga je narod percipirao kao jedan deo ekonomskog tima. Jeste, svakako. I on se tako i predstavljao. Ali odnos Zorana Đinđića i Mlađana Dinkića nije bio idealan. Postojala je surevnjivost, postojala je ambicija, ponovo ću reći, Mlađana Dinkića da bude lider ekonomskog dela vlade, što on nije imao nikakav formalno-pravni osnov da bude, jer Narodna banka je nezavisna institucija. Bilo je sukoba oko nacionalne štedionice, bilo je sukoba i oko nekih privatizacija, oko davanja zelenih licenci za ulazak stranih banaka. Mlađan Dinkić je, po mom ubeđenju, bio mnogo liberalniji nego što je bio Zoran i ovaj naš ekonomski deo vlade. Gospodin Lakićević. Dve stvari bih hteo da kažem. Prvo, kada se radi o izručenju Slobodana Miloševića, tu je Koštunica praktično sabotirao taj postupak, jer je trebalo doneti zakon o saradnji sa Haškim tribunalom, što je opet bilo u nadležnosti Savezne skupštine, u kojoj su bili crnogorski, SNP je bio. I trebalo je na neki način dogovoriti sa SNP-om da prihvati donošenje tog zakona, što je trebalo da uradi opet Koštunica, koji to nije želeo. Da podsjetimo ljude, predsednik Savezne republike je bio Koštunica, predsednik Savezne vlade je bio Žižić, guverner Narodne banke Jugoslavije je bio Mlađan Dinkić, a u Savezna vlade je činio DOS sa Socijalističkom narodnom partijom Predraga Bulatovića, ta je koalicija napravljena posle 5. oktobra. Ali tu nije bilo Koštunice, da kažem, odbijao da napravi dogovor da bi bio donet zakon. I pošto zakon nije mogao da bude donet, onda je uredba vlade. Onda se vlada pozvala na član Ustava Srbije 134. u kome se kaže da ako... Ajde neki član Haškog tribunala da može i bez... To je opšta odredba koja se kaže da ako ne mogu biti donete odluke Srbije koje bi bile u skladu sa njenim interesom. Dakle, ako Savezna država radi protiv interesa Srbije, onda Srbija ima mogućnost... Dobro, možda 134-135. Onda Srbija može sama da preduzme korake koji su u njenom interesu i vlada se na kraju pozvala na taj član Ustava. A što se tiče ovoga odnosa sa Dinkićem, problem je bio u tome što je Narodna banka vodila monetarnu politiku koja je, da kažem, nije bila u skladu sa i monetarnu i deviznu politiku koja je bila u potpunom neskladu sa interesom Srbije, jer je
jer je tada je, pošto je Mlađan Dinkić imao političke ambicije, on je vodio tu politiku koja je bila u skladu sa, sa njegovim političkim ambicijama da bi on bio, da bi on bio popularan. I zato je, ovaj, zato je recimo onda kurs bio tako formiran da to odgovara opet uvoznicima, da ne odgovara izvoznicima, odnosno da ne odgovara domaćoj privredi. Ali je na neki način odgovaralo građanima kao potrošačima, pošto je onda uvozna roba zbog tog neadekvatnog kursa bila jeftina. Da, podsjetimo gledalce, Crna Gora je tad već prešla na euro, dakle Mlađan Dinkić, njegova monetarna politika nije imala veze sa Crnom Gorom, on je faktički bio guverner Srbije. Da, on je praktično bio, ta politika se odnosila samo na, samo na Srbiju. Samo na Srbiju. Tako da, i ovo što je rekao Slobo, da je Mlađan Dinkić bio neki liberal ili neoliberal, sa tim se uopšte ne bih, da kažem, uopšte se ne bih složio, ne vidim taj ovaj neoliberalizam kod njega, pa čak ni liberalizam, niti je Zoran, ono što je bilo kod Zorana tu zanimljivo, kako je on sam govori, on nije, da kažem, ovaj, robovao ni ideologijama. Znači, on je mislio prosto da je vreme velikih ideologija, kako je govorio, prošlo, i on je u tom smislu bio za jednu relativno pragmatičnu ekonomsku politiku, odnosno ekonomsku politiku koja će odgovarati trenutnoj situaciji u zemlji Srbiji ili u Evropi i u svetu. I on se čak sam je govorio kako narod ovde neće tržište. Znači, Zoran je bio za mnogo više tržišta nego što su ovde prihvatalo. Ovde su ljudi zapravo želeli mnogo više intervencionizma, i to je ono što je Mlađan Dinkić i radio kroz monetarnu politiku. Da. Mi smo navikli na nanny state, dakle na državu dadelju, to je. Ali kad smo već kod ovog pragmatizma, sećam se jednog predavanja Zorana Đinđića, nacionalizam ili patriotizam, dakle opet govorimo o onom kohezionom faktoru, on je verovao u državu, dakle on nije bio protiv Jugoslavije, da sada Srbija treba da bude nezavisna, razdvajanje Crne Gore, već je želeo to što ima da se preuredi, da postane država i da svi građani te države treba da radimo na dobrobit te države. Dakle, nije palio neke nacionalne sveće kao što su radili u okruženju, već je posmatrao državu kao instrument. Pa sad, znate šta, tu ste malo sada taj članak nacionalizam i patriotizam, on je držao predavanje, pa je to posle toga odštampano, oni su snimili to predavanje, ja ga imam na desktopu u kompjuteru, pošto je to fantastično predavanje. On je to držao u Banja Luci. I to je bilo pred samo, kad je krenuo, ako se sećate, prema Banja Luci, kad je onaj Bagzi izleteo sa kamionom. To je bilo 2003. ako se misli na to predavanje. Da, da, da. Kad je studentima Banja Lučkog univerziteta držao predavanje. Đinđić nije voleo ambasade, dok smo mi svi išli u ambasade, oni nisu zvali vlast, a zvali su opoziciju. I onda mi tamo sedimo, pričamo, oni naprave hranu, imamo piće i ja. Ali Zoran nije voleo da ide u ambasade. I ja se sećam to pred 5. oktobar, kad je već prošlo to, mi smo sreli kao koalicija zajedno. Znači, mi su suda bili, pa nas je primila i Madeleine Albright. I ta Madeleine Albright u nekom trenutku se najavila da će da dođe u Beograd, kad smo mi smatrali da je potpuno komično da ona dođe u Beograd. Da mi sad pripravamo potpuno nešto drugo, ona sad dolazi, pa ona ne može da dođe kod nas u goste, nego mora da dođe kod Miloševića. I mi dajemo signale da ne dođe Madeleine Albright, međutim ona je ipak došla i Zoran Đinđić je rekao: ja ne idem da kod Madeleine Albright, kad je bio taj prijem, već sam je jedanput sreo. A inače, on uopšte nije voleo te, kako da kažem, diplomatske susrete. A bilo je nekakvih smešnih situacija. Sadašnji ambasador Christopher Hill, koji je
bio tada ambasador u Makedoniji, mi smo samo znali za njegovo ime i Nika Hila koji sedao u Budimpešti. Odjedanput taj Kristofer Hil, koji je sada ambasador, ovdje iz penzije došao, on je pozvao Zorana Đinđića, mene, Vuka Obradovića i Koštunicu da dođemo u ambasadu. Znači, ne u rezidenciju, nego da dođemo u ambasadu. Ja se javim Zoranu Đinđiću, kažem, hoćeš li ti da ideš? Zato što nekako mislim, šta ću sad ja sa Koštunicom i Vukom Obradovićem? Ako ide Zoran, onda mogu da idem s njima, znači da sam ovo dvojica. On meni kaže, pa ja ću da idem. Ja kažem, dobro, ja ću da javim da ću ja da idem. Ja javim da ću da idem. Posle 15 minuta, meni se javi Zoran Đinđić i kaže, samo da te obavestim, ja ne idem. Ja ono, da ko sreći se, pa kako sad ti ne ideš, što ću sad ja da idem? Taj Kristofer Hil koji došao iz Makedonije, da ja idem sad s ovom dvojicom, nije. Kaže, ja sam ih pitao da li će taj gospodin Kristofer Hil da mi da 15 minuta da ja s njim nasamo razgovaram, jer neću da razgovaram pred ovom dvojicom. A to sad nije rekao javno, rekao meni. Oni su rekli, ne može. Ne daju mu tih 15 minuta da on nasamo razgovara. I sad mene ostavi. On je rekao, e pa kad vi ne date tih 15 minuta, tako da kažem, nije imao prema tim stranim diplomatama, nikad nije visio po ambasadama, evo čak i ovoga Kristofera Hila. I tako sam se ja našla tu u Kneza Miloša, u ambasadi sa Koštunicom i sa Vukom Obradovićem. Međutim, tu ničega nije bilo, možda zato nije ni dobio tih 15 minuta. Došao je Kristofer Hil, to je bio novembar 98. godine. On je nama podelio samo papire za Rambuje. Ništa o nama nije razgovarao, nego nam je dao papire za Rambuje. I ništa. Ja sam mislim ove stručnjake za međunarodno pravo i Kosta Obradovića i Vojna Dimitrijevića, ništa, pokupila smo te papire, izašli iz ambasade, nikakvih razgovora uopšte nije bilo. Ni sa Kristoferom, ja sam ga samo tad jedan jedini put videla i evo sad sam znam da je došao tu. Znači, Zoran je mogao da jednostavno kaže neće. On nije visio po ambasadama, nije voleo da se mnogo sreće s njima. A samo da dodam za ovo hapšenje Miloševića. Ja sam u nekom svom članku za jednog stranca koji je pisao o Miloševiću, o tim događajima, napisala da kritikovala sam tada ono što mi zovemo međunarodnu zajednicu, na prvom mjestu je Sjedinjene države. To je bila jedna vlada, kako je Slobodan opisao, pa ne znam kako da vam kažem, sa kanisterima, sa flašama, sa zatvoreni. Strava je bila, kupovali smo cigarete kod nekih švercera, mislim, katastrofa. Pobedili smo to 5. oktobru, došao je Koštunica, e sad, ono što sam, ja sam bila prijatelj sa Milom Đukanovićem i napisala sam u pismo da stvarno sam se ljutila na njega što nije poslao kao predstavnike svoje stranke, jer on je bio na vezi sa Đinđićem. Oni su bojkotovali izbore. Da, naravno. Bojkotovali te izbore. On nije hteo da
podrži 5. oktobar, a mi smo podržali 97. godine i Mile Stojprotić, ja ma ne znam ko iz naše opozicije nije išao, verao se, po crnogorskim planinama i televizijama za Mila Đukanovića, protiv Momira Bulatovića. Međutim, oni su, nisu poslali, nego su poslali poslanike iz SNP-a koji su bili na strani Miloševića. Znači, prvi koje, kad smo još držali demonstracije na poslednjim onima, je izašlo Vreme na prvoj stranici, Milo Đukanović je prvi izjavio Milošević je prevaziđeni političar. Morate vas dvojice da se naravno sećate toga. Da. Čak kad smo držali poslednji skup 21. februara, jedan visočiji čovek, da kažem crnogorski visočiji, se približi meni i kaže: gospođo Pešić, ja sam iz državne bezbednosti. Ja kažem, kako se vi smete meni ošto obratiti iz državne bezbednosti? A on kaže, ja sam iz crnogorske. On kaže, kad ste iz crnogorske? I sada on nama podmete, mogao je da ostane na vlasti Milošević zato što je mogao da bude premijer savezne vlade. Ajmo da izračunamo tu količinu. Mogla je da se napravi većina. Dobio je i savez, znači socijalistička partija i njena ona partija... SNP. Da, Jul, ona kao Jul, pa savez Jula i socijalističke partije. Znači, oni su jednim delom ušli, a ona me poslao prijatelje Slobodana Miloševića SRP. Tako da bi on imao tu većinu i mogao da se proglasi, ali nije, ali nije. E sad, ovo što sam htela da kažem, ja sam smatrala da su, jako smo mi uspeli da srušimo Miloševića, pobedimo ga, srušimo, nije važno, znači da ga skinemo sa vlasti, oni su na tu prvu vladu napravili i na Đinđića tako strašan period. Ja moram ovde da kažem, oni su, ako se sećate, dali samo 3 meseca grace perioda. Grace period je trajan 3 meseca, da ne počnu sa Haškim tribunalom. Ljudi moji, 3 meseca su nam dali. Ali znate zašto? Zato što taj narod koji je, da kažem, ja ne kažem nikad narod, građani Srbije, oni ništa nisu znali. Oni nisu znali ni o ratovima, ni šta je rađeno, ni sve to. Oni su nametili, znači, grace period za Haški tribunal. Pa, znate šta, to je bilo toliko labavo, to je bilo toliko tanko, to je tek smo izašli iz jedne katastrofe. Napravili smo tu vladu, na krkače smo izvrkli, izvukli taj preokret. Odmah su pritisnuli. To je takav pritisak bio. Kad je prvi put ošao Đinđić u Ameriku, oni su mu 11 nekakvih ispisali šta mora da radi. Da ovo, da ovo, da ovo, da ovo. Ja sam smatrala da se nisu baš fer odnosili prema prvoj vladi, jesu one kredite skinuli, ali to su banke bile. Ali ovo... Ali ne bi ni banke da nije bilo politike. Ja sam smatrala da je bio prejak pritisak i uključujući i da se isporuči već u prva 3 meseca, tako reći, pa vi se sećate. Katastrofa. Idemo na kratki blok reklama, onda završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Finale emisije Bez cenzure, 20 godina od ubistva Zorana Đinđića. Gospodine Milosavljeviću, govorili smo o pritiscima na tu prvu vladu. Evo, ja mogu da se setim isto i afere sa Vukom Obradovićem, onda mislim da je i ministar Veselinov, saobraćajna nesreća, hapšenje... Ali kad se desila, izvinite, kad se desila ta saobraćajna nesreća, bilo je morala. Da se podnese ostav. Tako je. A? Danas se dešava svašta u Srbiji. Da, samo da nabrojimo hapšenje Momčila Perišića. Da. I, dakle, razne trzavice, a dobro, sa druge strane, ajmo da kažemo i nešto pozitivno, Zoran Đinđić dobija nagradu u Nemačkoj, ta Bambi nagrada, koju svi pamtimo. Valjda mu je uručila... Angela Merkel mu je uručila tu nagradu, koja je bila tada dolazeća zvezda nemačke političke scene.
Zoran je tada bio ultra popularan u Nemačkoj. Ja sam baš u toj, u svojoj knjizi opisao jedan događaj, dva minuta. Bili smo gosti kod kancelara Šredera i onda kod gospodina Fišera, koji je bio ministar spoljnih poslova Nemačke. I pozvao nas je gospodin Fišer na ručak. Trebali smo da pređemo od jedne zgrade u Frankfurtu, gde smo imali sastanak, preko jednog parkića do restorana, gde je bio zvaničan ručak za delegaciju. U tom parkiću, to je bilo negde recimo 11-12 sati pre podne, bile su majke sa malom decom koje su se igrale. One su prepoznale Zorana Đinđića, prilazile da se slikaju i tražile autogram. Čak ostavljale decu malu da bi se sa Zoranom uslikali, koliko je on bio popularan u Nemačkoj. I sećam se da je Joška Fišer tada prokomentarisao nešto tipa: ohohohoho, vidi kao kako ti ovde dobro prolaziš, kaže, moramo ozbiljno da pomognemo Srbiju, jer ako to ne uradimo, a ti nam dođeš ovde u Nemačku da se baviš politikom, mi ćemo izgubiti vlast. Znači, to je bio prosto, eto, jedan trenutak u kome je on od strane Nemačke zapada doživljen kao pobednik nad Miloševićem. Kada govorimo o ekonomiji, koji su to najznačajniji potezi te vlade? Ajmo da kažemo, šta se privatizovalo u periodu Zorana Đinđića i kako je privreda funkcionisala? Da, pa prvo su recimo te tri cementare privatizovane, Titan, Holcim i Beočin. Onda je krenula privatizacija preduzeća koje su potpuno bila devastirana 90-ih, kojima je prosto nedostajao kapital, menadžment, tehnologije. Znači, mi 10 godina nismo zanavljali u vreme kada je tehničko-tehnološki progres u svetu ubrzavan, mi smo radili na staroj opremi, na nekonkurentnim mašinama koje nisu mogle da daju proizvod koji bi mogao da bude konkurentan na drugim tržištima. Tako da je praktično privatizacija bila dovođenje savremenih tehnologija i savremenih tehnika upravljanja zarad podizanja konkurentnosti privrede. Mi smo svesni bili da Srbija mora da izvozi. Da bi izvozila, potrebni su nam bili partneri, potrebni su nam bili praktično lideri evropskog biznisa ili bar regionalnog biznisa, da bi ta privreda mogla da oživi. Evo, pomenuću banke. Pa nepoverenje građana 90-ih u bankarski sistem je postojao zato što je oteta štednja, zato što je hiperinflacija uništila i ono malo toga što su građani imali. I onda je normalno moralo da se poverenje vrati dovođenjem stranih banaka koje su uzele veliki deo kolača, akumulirale kapital, ali su isto tako doprinele vraćanju poverenja u instituciju štednje i bankarstva. Vratili ste i onu štednju piramidalnih banaka. Vratili smo štednju piramidalnih banaka. Vratili smo ogromne unutrašnje dugove. Ogromne unutrašnje dugove. Ja se sećam da su, na primjer, 24 meseca bili dugovi ka socijalnim primanjima, penzioneri, poljoprivredne penzije, 30 i nešto meseci. Znači, sve je to moralo da se vrati da bi se poverenje u državu i u institucije vratilo. Ajmo da se obratimo građanima Vučićevim jezikom. Koliko je bilo investicija, BDP i rast plata? Pa, to ne može da se poredi. Mi smo imali tada u jednoj godini, evo, sećam se da smo 2000-te imali prosečnu platu, pričam u evrima, negde oko 45 evra. Mi smo već 2002. godine imali negde oko 240-250 evra prosečnu platu. 6 puta više. 6 puta više. Znači, prosto, nepristojno je porediti na način na koji se danas radi ekonomski rast. Priča se, mi imamo najveći ekonomski rast u regionu. Nije istina. Sve ove okolne zemlje imaju veće stope privrednog rasta nego što ih ima Srbija. Ali ako vi izađete svaki dan u medije i ponovite 10 puta to, onda to ljudima i ovim koji nemaju obrazovanje, pa i onim koji imaju neke niže nivoa obrazovanja, postane mantra i oni svi počinju da veruju to. Na kineskoj tabli sada. Da, na kineskoj tabli. Te računice, to hvaljenje. Ali onda dođe trenutak sledeći. Pa je onda kukanje kako smo mali, nemoćni, siromašni, sitni, kako ne možemo. Tako da taj ups and down je prosto neprimeren za vođenje države i politike. Ali govorili ste o regionu. Vrlo brzo ona afera sa cigaretama pogodit će ne samo vladu, nego Zorana Đinđića lično. Dakle, ta
Ronhill afera i napad nacionala na Zorana Đinđića. Kako ste vi to doživljavali? Pa mi smo to doživjeli kao osvetu bivših, kao opstrukcije nekih tajnih centara moći, nekih dubokih država koje su na svaki način pokušavale da taj uzlet Srbije, nije svima prijao taj uzlet Srbije. Pokušavali su da... To sada i Vučić govori. Tako. Ok, neka ga. Obraćamo se Vučićevim jezikom, pa i on to sada kaže. Ne gledaju blagonaklono na ekonomskog tigra. Ovo su bili pokušaji da se dizanje Srbije i prosto prepoznavanje nove Srbije i Zorana Đinđića i te vlade i promjena koje su se desile ceni od strane Evrope i sveta. To je rezultiralo investicijama, to je rezultiralo ekonomskom pomoći, to je rezultiralo otpisom dugova iz 90-ih, to je rezultiralo time da je Srbija prodisala, da je mogla praktično da upravlja svojim budžetom, da raspoređuje na one stavke koje su bile nužne i neophodne u tom trenutku. Naravno, nije to prijelo zemljama u regionu jer je fokus izmešten ka Srbiji. I to su bile teška vremena, uopšte to nije bilo lako voditi, menadžovati, upravljati svim tim izazovima koje su se dešavali. Ali, mada postoje, da kažem, indicije ili dosta jaki argumenti da je zapravo ta afera nacionala smišljena u Beogradu. Dakle, ona je samo preko... To je da je nacional bio kolaterala. Da, preko hrvatskih medija je, preko Globusa je ona plasirana, jer je ideja, strategija, da kažem, Koštuničinog kabineta i njegovog ovog PR-a Aleksandra Tijenića bila da ne možete sve afere da lansirate iz zemlje, iznutra, nego je mnogo bolje kada se nešto prvo objavi u Hrvatskoj ili negde drugo, jel pa se kaže onda pa to je, ne pišemo mi, nego su to objavile hrvatske novine. Jer je... Kada, da, nacionalni, mislim da je bio. Đinđić je dobio i nagradu u Češkoj, u Pragu, Fondacije Polak, tako za sprovođenje ekonomskih i demokratskih reformi u istočnoj i centralnoj Evropi. Prag je takođe značajna destinacija kada se govori o spoljnoj politici. Pa, to je... Opet još jedan pokazatelj koliko su, koliko je Zoran Đinđić, a i opet stvarno moramo da kažemo, Zoran Đinđić, iako je u Evropi bio cenjen i poštovan zbog onoga što je urađeno, čak recimo više nego u Americi, ja imam, možda ćete vi to bolje znati, ali ja mislim da je Amerika na neki način čak igrala na Koštunicu. Verovatno je se on više dopadao, tako se bar govori, zbog njegove priče o vladavini prava i tako, kojom je mnogi i u Srbiji onako prosto zamađio, pa su ljudi pomislili da Koštunica stvarno veruje u tu priču, ali međutim on to uopšte nije verovao. Dakle, da bude maliciozan, na kraju mi je zapalio i ambasadu. I kad je bila tema privatizacija, na kraju se ispostavilo da je od one 24 sumnjive privatizacije, sporne, 22 su se desile u vreme Koštuničine vlade. Zato sam vas i pitao šta je privatizovano. I stvar je u tome, recimo, problem je bio i što zakon o privatizaciji nije mogao dugo da bude donet, jer su se Koštuničini ministri protivili tome, dok se ona napravi. Onda je veliki deo preduzeća su, ovo što je Slobodan pomenuo, su socijalisti koristili da ih upropaste, odnosno da iz njih izvuku novac i kapital. Tako da je dosta preduzeća, dosta imovine je pokradeno od strane socijalista u tom nekom interregnumu, dok nije donet novi zakon i dok nije mogao da se sprovodi onako po novim pravilima. Hajmo o poslednjem intervju. Hajmo o odnosu Zorana Đinđića prema Kosovu i njegovoj najavi o nekom zaokretu kada je reč o tom konfliktu. Hajmo o njegovom pismu zapadnim visokim adresama, da treba, ako su prijatelji, da pomognu Srbiji da reši taj problem. Zašto sada neki desničari njega sada svojataju da je on zapravo život izgubio ne zbog Haga, ne zbog reformi, nego zbog Kosova? Zašto, šta je zapravo istina? Šta je zapravo Zoran hteo sa Kosovom? Mislim da je Zoran hteo pre svega da se taj problem reši i on je hteo da to pitanje otvori.
I kada je to uradio, ne u tom intervju, taj, ja mislim, intervju došao 2-3 meseca, pošto je on na nekom međunarodnom skupu već postavio to pitanje i o čemu je razgovarao sa tim raznim ljudima iz međunarodne politike. Znači, on je pokušao da to pitanje otvori, jer je, kako je rekao, video da Kosovo onako Puzić ide ka nezavisnosti. Međutim, taj njegov pokušaj nije dočekan, da kažem, blagonaklono ili bar ne sa razumevanjem u međunarodnim krugovima, što možda ne čudi ili ne mora da čudi, ali je isto tako sa nepoverenjem, odnosno sa neodobravanjem dočekan i u Srbiji. Vojislav Koštunica je bio jedan od prvih koji je rekao da je za to pitanje još rano, da je rano da se ono otvara. I tu se vidi zapravo koliko je Zoran Đinđić strateški razumeo interese Srbije, a koliko neki drugi, među njima Vojislav Koštunica, pre svega to nisu razumeli. Jer je Zoran Đinđić znao da ako ostane takva situacija ili ako ostane zamrznuti konflikt, ako se Kosovo ne reši, da u Srbiji ne može da se napravi prosto demokratski sistem. Jer će uvek biti nekih nacionalista koji će na tom Kosovu igrati i koji će mnogo više poena moći da zarade. I on je pokušao da to pitanje otvori, ali nije naišao na razumevanje. I mislim da i generalno ono što je bio na neki način problem, što je Zoran Đinđić išao za tim da rešava probleme. I i on bi rešio taj problem. On je govorio na jedan ili drugi način. Tu su bile sad, da kažem, razne opcije. Ali to nacionalistima nije odgovaralo. Nacionalistima zapravo, kao i danas što vidimo, njima najviše odgovara da se taj problem ne reši. Pešić, isto pitanje. Pa zato šta, tada kad je on otvorio to pitanje Kosova, on je poslao pisma, ako se ja dobro sećam, oko toga. A onda je on rekao, naravno, onaj svoj način sa najljepšim metaforama koje neko može da smisli. On je rekao, kako ćemo ovdje se napravimo neku državu ako imamo osmog putnika. Mislim, stvarno fenomenalno. A onda je rekao, kaže, ja vidim da se tamo pravi neka divlja gradnja. I tako je on krenuo sa tim. Međutim, ja ću vas možda iznenaditi što sam ja njega to pitala. Pitala sam ga, što si sad zove Kosovo, zato što je bio praktično odbijen. I to vrlo lako, grubo odbijen da se uopšte otvara, a i Koštunica je bio protiv toga da se to pitanje otvara. I ja kad je on tako bio odbijen, kod Niko Ćosića, pa sam s njim konsultovao, Ćosićevski, što baš nije bilo mnogo pohvalno, pa i onda i njegovu tu neku priču malo prihvatio i tako. Međutim, ja sam njega pitala, kad je to propalo, kad su bio odbijen da se priča o Kosovu, ja sam njega pitala, dobro, što si sad navalio i otvorio tu priču o Kosovu, kad ovi tamo kažu nije vreme, neće Koštunica i ovo, on mi kaže ovako, znaš šta, pošto je to kraj 2002. i početak 2003. godine, kad je on praktično bio ubijen. On je meni rekao, znaš šta, 2004. će biti novi izbori. Mi te izbore ne možemo da dobijemo. Mislim, on, znamo, je bio Koštunica najpopularniji. Kaže, mi te izbore ne možemo da dobijemo. Probao sam da rešim Kosovo. El, ako se Koštunica dokopa Kosova, nadrljali smo.
To niste znali. Ne. Što je potpuno tačno. Jel doneo on onaj ustav, jel zakon, ne? Jel tako ispalo? E, on je meni rekao, ko se Koštunica dopada, dopada Kosova, gotovi su. A mnogi danas citiraju taj... Znači, on je hteo da reši to, ali, pre nego što koja mu je platforma, se dovati Kosova. Koja mu je platforma bila, da li je... I zato to nije bilo vreme, on je malo istrčao, nisu ga razumeli, ali on je imao jedan daleko sežni cilj, jer je znao šta to znači i kad ovi, što bi mi rekli, nacoš i što bi rekao moje, dohvate Kosovo, gotovi. Ali koja mu je platforma bila? Da li bi pristao na nezavisnost, da li je želeo razgraničenje, da li je prihvatao široku autonomiju za Kosovo i Metohiju? Šta mu je bila platforma? Zato što ga i levi, i desni, i konzervativci, i liberali prisvajaju. Konzervativci kažu, evo, Đinđić ni po cenu Evropske unije nije hteo da da Kosovo. Čeda Jovanović, LDP, kaže, ovo je Đinđićevska politija. Pa šta je LDP tad nije ni postao LDP? Kasnije. LDP se napravio kao frakcija, kad je ubija LDP po strani, Đinđić, samo da vidimo šta je, bili izbori. Šta je Zoran hteo? Šta je Zoran hteo? Zoran je hteo, evo ako mogu polazna, rečenicu polazna dve. Pa hteo da otvori to pitanje zato što je video da se tamo nešto stvaraju, neke institucije i tako dalje. I onda je imao razloga da to, mislim, nije bilo glupo što je to postavio i lepo je rekao, tamo se nešto gradi, ne znamo šta je. Kažite nam šta hoćete, šta se to tamo gradi. E, ali znači, je teo da zaštiti državne interese Srbije gradium, na teritoriji Kosova. To divljom gradium. E, ali, pošto on sigurno morao znati da neće da ići odje na odjek, kao što na kraju krajeva ni ovi drugi nisu ne išli na odjek, koji su došli kasnije i 2008. kad je Kosovo proglasilo nezavisnost, da kakav je odjek to, da išlo ni na kakav. E, da. Prema tome, ovi su bili na ovoj drugoj strani. I on je to otvorio, možda bio svestan da to možda reče, ali je probao da progura to pitanje zato što je mislio da ako ovi drugi koji nisu modernisti, nego su konzervativni, oni su na kraju krajeva, Koštunica i Đinđić su bili u velikom sukobu. To smo zaboravili da kažemo. Taj sukob je bio katastrofalan. Tako da smo mi imali kao neku vrstu dvovlašća. Ova je držao tamo, na primjer, vojsku ili policiju, ne znam, a ova je držao ovo drugo. Tako da su oni čak i te one, što mi se reklo, sile, koji bi bili podelili jedne, držali jedno, drugo i drugo. A Koštunica je tražio kontinuitet. On je bio čovek kontinuiteta, nije mogao ni jedan zakon da se promeni, njegovi poslanici, pa ja ne moram Slobodana da podsećam, njegovi poslanici, kad god je zakon predložio i o radu, jeste, republička vlada, oni su bili protiv. O radu, o ovome, onda on nije mogao da proturi, to je bila blokada skupštine, zato što su ovi glasali Koštunicini protiv. Pa onda je Mršićanin bio onaj sa onim podnošnjima, kako smo ga zvali, on je bio Koštunicin predsjednik skupštine. Onda je Đinđić uzeo, smenio je Mršićanina za predsjednika skupštine, ali koga je stavio? Stavio našu Natašu Kandić, ja možda Natašu Mičić, koja je bila iz Građanskog saveza. A zašto je? Stavio je isto za gradonačelicu Hrustanovićku, koja je takođe bila iz Građanskog saveza. On je hteo da pokaže, pa su nazvali Jul, te funkcije. Zašto? Zato što nije davao te funkcije demokratskoj stranci, da ne bi ispalo da on uzima to od Koštunice i da je suprotno. Nego smo mi služili kao ta Musija tu i Nataša Mičić je postala predsjednika skupštine kad nije mogao biti izabran, kad je istekao mandat Koštunici, kad je bio, pa onaj bio, to je bio zakon koji je posle promenjen, da predsjednik se bira za
celokupno biračko telo plus jedan, a ne od izašlih, nego od celokupnog. Da, da. I naravno da nije moglo ošto da se izabere predsednik. Da, to je bilo, a dva puta je pobedio, a dva puta je bio bolji ovaj Šešelj, ali i on nije uspeo da dobije to. Znači, u tome je bio problem. Da. Zato što on imao veliku blokadu u samoj skupštini. Nije moglo ništa da prođe. Idemo na završni prilog da čujemo kakvu je Srbiju Zoran Đinđić želeo posle 6. oktobra, prilog, pa onda polako da završavamo emisiju. Bez cenzure. Ajde da razgovaramo konkretno o tome šta nas sprečava da budemo bolji nego što jesmo. I nemoj niko da mi kaže da je najbolji moguć. Niko nije tako dobar kako bi mogao da bude ako se još potrudi. Ni mi nismo, ni vi niste. Ja vas pozivam, vas pojedinačno, probudite, probudite se veseli i recite, evo ga, još jedan dan. Imam šansu da uradim nešto. A ne, kad se završi dan, hvala Bogu, još jedan se dan završio. Život je čudo jedno. Da, to nama. Ono što mene pomalo pogađa i boli je što ne osjećam u našem društvu svest o tome. Što ne osjećam svest o vanrednosti situacije. Što ne osjećam jedan pozitivan naboj gde ljudi kažu, istorijska je šansa, možemo da uspemo, moramo da svu energiju uložimo, ne pitam da li ću da spavam, ne pitam da li ću 3 puta dnevno da jedem, ako imam 30 godina, mogu da radim 14 sati, mogu da spavam 4 sata, nema spavanja. Ne možete vi da budete svetski prvaci da spavate. Spavate 5-6 sati, šta više treba da spavate? Spavat ćete kad budete u penziji, penzioneri mogu da spavaju. Ako niste u penziji, nemojte da spavate. Nema subota, nedelja, praznici. Ako hoćete da postignete neki veliki cilj, nema praznovanja. Nema ono, ima 170 slava u Srbiji godišnje. Slavit ćemo kada pobedimo. Ne možemo mi da pobedimo, a da u vreme treninga slavimo. Morate da motivišete sebe, se umijete hladnom vodom, ako ne pomaže se, istuširate hladnom vodom, da zavrnete rukave, da počistite svoju kuću i bukvalno i u prenetom značenju, da uvedete red tu gde živite, gde radite, da uspostavite merila kvaliteta, merila rezultata, merila odgovornosti. Živ si, rodio si se i uradi nešto pozitivno sa svojim životom. Samo to u našem narodu da se prelomi. To što nam je ostalo iz onog pusto turskog. Da kažemo, ma, lako ćemo, ma, sutra ću, ma, ne može to. Naravno, svet je surovo tržište i niko ne voli nikoga. Svi vole samo sebe. A pošto mi ne volimo baš sebe, oni vole sebe, oni su uvek uspešniji. A jesmo mi krivi što mi ne volimo dovoljno sebe ili nam je neko drugi kriv? Sami smo krivi. Trenutno stvari ne izgledaju tako. Trenutno ima jako mnogo malodušnosti, jako mnogo cinizma. Šta je naše merilo? Je li naše merilo puš, kornjača? Pa nije, mi moramo da nadoknadimo ono što smo izgubili ne samo 10 godina, nego i više od toga. Ali ne da se cenkamo. Ne da danas hoćemo, sutra nećemo, jer onda izgledamo kao neozbiljan narod. Hoćemo, ali daj da radimo na tom. Ako moraš da rešiš neki problem, odmah mu priđi. Nemoj da čekaš da on dođe do tebe. Nemoj da čekaš da ga rešavaš pod pritiskom. Ako imaš nekoliko problema, prvo počni da rešavaš onaj najteži. Niko nas ne sprečava da uradimo, nego sami mi nismo dovoljno odlučni. Ajde da kažemo, dajte da mi uradimo nešto za sebe, pa kad sve uradimo za sebe što možemo da uradimo, ajde onda da uradimo nešto protiv nekog drugoga. I taj trenutak neće nikada doći, jer uvek ćemo imati šta da uradimo za sebe. Ja vam kažem, gledajte u budućnost. Da postanemo konačno pobednici. Bez cenzure. Budite pobednici. Završna rečenica, tako je Zoran Đinđić Srbiju hteo. Da vidimo završne reči pa da završavamo emisiju. Gospodine Milosavljeviću, izvolite. Strašna tragedija je njegovo ubistvo. Srbija je zaustavljena. Da se to nije desilo, ja sam siguran da bi Srbija već nekoliko godina bila punopravna članica Evropske unije. Siguran sam da bi životni standard, kvalitet života, stanje infrastrukture, institucije u Srbiji bile mnogo bolje nego što su danas. Ali, kao što i Zoran rekao, utakmica traje. Ajmo da se borimo, ajmo da uradimo što je do nas, ajmo opet da pobedimo i da vratimo Srbiju na ispravan kolosek. Hvala, Kićeviću.
Trebalo bi više i češće da slušamo i gledamo Zorana Đinđića. Ja mislim kada bi ga bilo više na televiziji, kada bi ga bilo više u novinama, da bi atmosfera u Srbiji bila drugačija i da bi to pokrenulo ljude. Gospođo Pešić? Po sad kad sam ga slušala, da te on se toliko strašno razlikovao po ovome što govori, pa čak i od mene, ili ja volim da gubi vreme i to. A to je prosto neverovatno, to je on bio, ali hoću da kažem, Srbija je bila jako daleko od toga kakav je on bio. On je stvarno legao u 3 sata i dizao se ujutru. Mislim, nikad nije gubio vreme, nikad nije kafenisao, nikad ništa. Sve što mi radimo, on nikad to nije radio. Tako da, ja bi ovako ove govore poštala možda ovim gimnazijalcima da čuju malo to, da se to nekako proširi, da se, zato što, na primjer, svi ti klinci, oni pojma uopšte o tome nemaju. Čak i ovo o čemu mi pričamo, oni ne znaju. I bilo bi dobro da se izvade ti njegovi govori i da malo puštaju to da čuju taj jednu drugu, kako da kažem, paradigmu, jedan drugi način koji kod nas, što je rekao, kako ste turski naučili. Taj drugi način. Prema tome, sad bi možda mladi ljudi stvarno trebali da slušaju ovakve reči, zato što bi to možda nekako malo da se tu menja, odole. Jer ja vidim da mlađi svijet dosta ne zna o svemu tome. Oni ne znaju kakav je bio Zoran Đinđić. Oni nikad čuli su vjerojatno za njega, ali ne znaju. Možda bi moglo, ali naravno, sad je, kako se zove, iz socijalističke partije drži obrazovanje, ali ne bi bilo loše da se to stvarno reprodukuje u nekim časovima, ima i to građansko vaspitanje. Pa što nema tamo malo tog Zorana Đinđića, jer ja kad ovo slušam, ja potpuno, ne znam, evo šta da kažem. Najbolje bez reči odjaviti emisiju, ali hvala vam što ste došli i što ste govorili za emisiju Bez cenzure. Hvala i vama. Hvala na prilici da govorimo o Zoranu Đinđiću. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.